Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega da se zahvalimo našim partnerima. Veliki pozdrav za naše prijatelje iz Red Bulla. Red Bull ovoga puta ima akciju sa Ivanom Španović, koja nosi naziv Treniraj sa Ivanom. Sve što treba da uradite jeste da snimite sebe kako skačete u dalj, pokačite na Instagram, tagujete Ivanu i tagujete Red Bull Srbija i 10 momaka i devojaka bit će izabrani da treniraju zajedno sa Ivanom i 2021. godine, ukoliko cela ova pandemiološka situacija bude bila okej, ići će sa njome na evropsko prvenstvo. Dakle, link za celu akciju je u opisu ovog videa, odnosno opisu ovog audio fajla ukoliko nas slušate na drugim podcast platformama. Takođe, veliki pozdrav za ekipu iz Volta. Volt u pitanju je sajt za kućnu dostavu, koji ima sjajne akcije, sjajne restorane i ukoliko iskoristite kod Agilast prilikom prve poručbine, ostvarujete 400 dinara popusta, dakle kod Agilast prilikom prve poručbine, 400 dinara popusta na sajtu Volta, takođe link u opisu videa, odnosno audio platforme na koje nas slušate. Takođe možete da podržite naš kanal jednokratnim uplatama preko PayPala, možete da nas podržite mesečnim pretplatama preko Patreona, možete da nas slušate na Spotify-u, možete da nas slušate na Deezer-u i na drugim audio platformama kao što su Apple Podcast i Google Podcast. I to je to za ovaj početni deo, a sada da najavimo našeg gosta. Jedna tema kojom se nismo uopšte bavili od toga smo počeli da radimo ovaj podcast pre nekih 7, 8, 9 meseci, sad već bogami, je zdravlje, ishrana, treninzi i celokupno psihofizičko stanje i kondicija čoveka kroz sve fenomenološke aspekte i kulturu kroz koju smo prolazili i kroz koju ćemo nastaviti da prolazimo. Ovo je jedna tema koju smo nekako uspeli da prenebregnemo, zapostavimo. Vreme je da se malo posvetimo njoj. I u vezi sa time, dragi prijatelj, momak koji ima jedan od najpoznatijih lanaca teretana u Beogradu, jedan od naših najboljih crossfitera, čovek koji se bavi transformacijom drugih ljudi i poboljšanjem njihovih života, kako on kaže, koliko je ortaka skinuo sa gudre i izvadio iz flaše. I to je jedan od, možda je to pravi razlog da ga zovemo ovde. Između ostalog, on ima i svoj YouTube kanal koji nosi naziv Vuk, jedan Vuk, gde ima tutoriale kako da pravilno vežbate, kako da se pravilno hranite, prolazi razno razne testove. Sjajan mu je YouTube kanal, ja sam ga binge-ovao baš skoro dosta. I ima njegov Instagram account Vuk1Vuk preko kojeg možete ga pratiti i možete da ga kontaktirate ukoliko vam je neophodna neka pomoć u vezi sa psihofizičkom pripremom. On je naš sledeći gost Vuk Vukašinović. Uživajte. Vuče, ćao, dobrodošao, brate. Bolje te našao i hvala ti, stvarno mi je čast da budem ovdje s tobom. Meni je veliko zadovoljstvo. Jedna od tema koje nikako nismo zagrebali uopšte od kako smo počeli da radimo ovaj podcast je zdravlje, ishrana, kondicija, sport, ali ono što je mnogo važnije jeste kako se sve to uvezuje u kompletno zdrav život. I to je nešto što mi, znaš, kad zađeš posle 35. godine, otkrivaš. Vrlo, vrlo ono... Direkt... Nemoj mi, ja nisam, znaš. Niš, dobro, ja jesam. Hvali mi 20 minuta. I mislim da je to jedna, i tražeći osobu sa kojom bih mogao da razgovaram o toj oblasti, a da to bude ono što ti nazivaš no bullshit, jel te? Da. Ko može da demistifikuje brojne stvari, ko može precizno i koncizno da govori o brojnim stvarima, ko može dobro da ih uzajamno poveže i da ih zaključimo negde sa onime što bi trebalo da bude nekakva životna filozofija, znaš, kako prebroditi teške trenutke, kako se motivisati, kako izvući maksimum neki iz sebe i kao dobra baza za i dalje neke životne lekcije, znaš. Primetio sam i kad sam bio kod tebe, uglavnom takvu literaturu imaš na gajbi. Da, pa tako je. Dobro si to rekao, onako od samog početka, kad gledam tvoj kanal, obično kad mi je neko zanimljiv, onda mi je u stvari to koji on skill pokazuje, kako on priča, kako on radi, onda svi ti tvoji gosti koji su mi super i super facije, imaju super priče, baš je to dobro i evo sad, šta bih mogao da ti zamerim u stvari, nisi se okrenuo zdravlju, nisi se okrenuo ovoj priči nekoj, našoj priči koju smo zaokružili ovih dana malo,
Super što si to tako rekao i drago mi je da ako mogu da doprinesem tome. Naravno, sada ćemo, tek počinjemo. Naravno. Dakle, ajde prvo da počnemo od tebe, ono, da malo postavimo okvir unutar kojeg ćemo da se krećemo, da predstavimo kao ko si ti, čime se sve baviš, šta si sve postigao i meni je super bilo u ne znam kom našem razgovoru kada smo se čuli, videli, nemam pojma kada, ovaj, pričali smo i ti si rekao, ovaj, znaš koliko sam ortaka izvukao iz flaše. Mm-hmm. Znaš, to je ono nešto što mi je baš jako dobar motiv. Znaš, koliko ortaka se skinulo s gudre, koliko ortaka se izvuklo iz flaše, zahvaljujući principima koje ti namećeš. Znaš. Tako da, ono, volio bih da počnemo od toga odakle si ti, ko si ti i neki tvoj razvojni put za početak, pa onda da pređemo na ove teme. Kapiram. Beogradsko sam dete, ceo život sam živeo na Vračaru i ceo život sam se bavio košarkom. Dakle, od recimo 8. godine do 20. Znaš, kad te pitaju šta ćeš da budeš kad porasteš ili šta ćeš da budeš kad uspeš, nisam uopšte imao dilemu da je to košarka, niti sam imao ideju da može da bude nešto drugo. Kao, okej, sad ćemo, ono, kad je došao trenutak, upisat ćemo neki faks. Ajmo ekonomiju, tu je lova, a znam da su ovi ortaci što nemaju lovu u problemu, jel tako? Da, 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 da. I onda kao, ajmo na ekonomiju. Ali u suštini, ceo život u sportu, ceo život interesovanja za te neke stvari. I onako, na nekom seniorskom nivou sam, recimo, odigrao 3-4 godine. To je bilo prilično uspešno i perspektivno, ali opet tu su ti faktori sreće i mnogo toga drugog. Znaš kako je to i u siromašnijim zemljama, ima dosta korupcije, naravno bez obeležavanja bilo koga, ali suštinski stvari tako funkcionišu. I ja sam negde ono, peti razred zabranio Ćaletu da dolazi zbog tih stvari, jer su ono, roditelji glasni vamo tamo. Ali sve su to negde dobre lekcije i dobro se uči nepravda i dobro se uči pravda i sve ostalo. I kada se završila ta, ajde da kažem, košarkaška epizoda koja je za mene u tom trenutku bila ceo život, onda je tu nastalo malo onako nekog praznog prostora, da se malo izuči ulica, da se malo izuči i ovaj grad i sve ostalo i negde, ne znam, ono, mislim da mi je to jako značajno, a u tom trenutku je izgledalo opasno. Da, da. Ali odatle su svi ti ortaci koje sam izvadio iz flaše i skinuo sa gudre. Znaš, mislim, pazi, izvadio i skinuo, ne mora uopšte da bude tako, ali recimo da su se umerili i da su sad ono, preko nedelje mrge i recimo svaki četvrti vikend su ovo što smo pričali, da, znaš, da, da, da. Tako da ono, izašlo je na bolje i to je nešto što ja na kraju krajeva promovišem. Ajde da budemo umereni i da kad pravimo sebi nešto loše, da znamo šta nam dobro donosi i da znamo da je to nagrada, da smo je zaslužili, jel tako? Da, da, da. I u suštini od tog trenutka kada je jeli, prestala košarka, znači ima jedno 10 godina praznog prostora, dosta bleje, dosta istraživanja života. I onda se ta priča nastavlja u teretani, gde sam prvo malo onako pohađao stvari. Moj kum je otvorio teretanu, ja sam bio odmah tu uz njega i krenuli smo da guramo priču jako. Bilo je dosta interesovanja za individualne treninge, kasnije ja sam tako krenuo i onda se pojavljuje CrossFit. Da. To je nešto na internetu, neki ortaci preskaču vijaču, trče, čučnjeve rade, dižu tegove, skaču na kocke, tad je bilo i onih atraktivnih stvari koje ja sad ne furam, kao naš prevrtanje gume, pa uzmeš malj pa lemaš gumu. Da, da. To su neki dobri momenti za kondiciju, za drill, ali ajde, na sve to sam se ja napalio, krenuo u tom fazonu da treniram. Postao mi gym mali, naš, odjednom kreneš da lupaš, da praviš buku, da ono... Ono što sam ti malo pre rekao, vidi ga ovaj, znaš, da, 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 da. Totalno si vidi ga ovaj od početka do kraja. I onda sam u jednom trenutku provalio, da, ovo je to što ja želim da radim, još je bila neka globalna kampanja za to od strane Riboka, koji je generalni sponsor svega toga. Kada je to bilo? To je 2012. 2013. Mhm. I na šta onako ja prilično, pošto tu sad ono da naučiš neke komplikovanije gimnastičke, weightlifting elemente i sve ostalo, da ojačaš čučanj, bench, mrtvo dizanje, vamo, tamo, to su sve neke osnovne stvari, ali iz, ajde da kažem, različitih podoblasti fizičke pripreme i sad ti sve to duriš, ti moraš malo da zastraniš u nekom trenutku da bi mogao to da primenjuješ na drugima. I kao, to je to, tražim prostor, ja ovo mogu da radim, imam ga, brate, još ono, ja sa jeli, pomenutim kumom i ostalima, trenirali smo u jednoj sali gde su bili samo ono, najtalentovaniji sportisti, košarkaši, fudbaleri, teniseri pogotovo, svi ovi za koje znamo sada, i to, ja sam negde to zamišljao tako,
ali kao da bude veće, da obuhvata više stvari, da bude naprednije, jeli, to je sledeća generacija, jel tako, te da. Priče. I pravo ti kažem, onda ono, ko kroz san, tražio sam prostor 2 godine, našao ga i ono, svi kao, čekaj, brate, ti ćeš sad otvoriš teretanu bez sprava, sa kafićem do pola i kao tu neko sedenje, brate, gde si ti to video, jesi ti normalan? Da, da. Ajmo kupimo sprave da rokaš ovo. Rekao, brate, ne, čuti, znaš, idemo dalje, ono, ne čujem ništa, idemo dalje i došlo je do nečega što je sad, ajde da kažemo, standard, ono, u takvim nekim džimovima. Uz to funkcionalni trening je mnogo napredovao, ne moramo da se držimo crossfita, da. Napredovalo je samo dizanje tegova, weightlifting, napredovalo i sve ostalo, i svijest o sportu, da kao možeš samostalno da treniraš ovde ili onde, ne moraš da ideš samo u teretanu na sprave, nego kao postoje razni vidovi treninga. I negde, eto, to ti je ta priča do dana današnjeg, i od dana današnjeg to ide sada na ono... Da. Pravi se skalamerija jedna. I ti si zapravo u tom trenutku kada govoriš o tom džimu koji ste otvorili, to je bio taj prvi tim čuveni. Je li to bilo ili... Što se kuma tiče, da. To je Chile. I to je pro džim. Da, to je pro džim. Da, što se mog džima tiče, tog za kog sam tražio prostor 2 godine, da, to je prvi tim. I evo, sad, posle 6 godina, ide i drugi. Da, to je, povezat ćemo sve te stvari. Naravno. S time da ti također si umeđu vremenu, verovatno sad u periodu korone, koliko sam primetio, tako, otvorio si svoj YouTube kanal. Da. Znaš, tako si mi zapravo i pao na pamet, jer si počeo da proizvodiš zapravo vide veoma visokog kvaliteta kojima si promovisao tu no bullshit filozofiju, gde si demistifikovao brojne stvari, i ono što je gotivno jeste na što si na ličnom primjeru pokazuješ sve te vežbe, sve te ono, funkcionalne treninge, pa onda prolazio si skoro i kroz obuku ovih marinaca, testove za marince. Da, ima dva neka testa, ima za Army Combat test i ima taj Navy SEAL test, da. Da, i oni, ali pazi, znaš, najveći problem sa takvom vrstom ono, YouTube kanala i videa generalno jeste što kada se prikazuju te funkcionalne vežbe, ona svaka ponaosob za sebe ne deluje pretarano komplikovano, ne deluje pretarano teško, znaš, kad vidiš nekoga da diže, ne znam, 300 kila mrtvo, to kao vidiš na snimku da je teško, znaš, ali kada radi ono, kako se zove ono, kad se uvate za šipku pa dižeš kolena samo... Da, a dobro, nije ni to toliko lako. Znam da nije, ali kada gledaš, ne deluje teško. Da, upravo si. Znaš, kao gledam ceo test za marinca i upoznao sam... Kao, nešto... To je onaj combat test za koji sam i ja bio u fazonu, ajde, raznovrsno je, imaš i nešto teško da podigneš, ono mrtvo dizanje od 155 kila, vamo tamo, mislim, nije to mnogo teško, ali znaš, imaš taj gimnastički element koji je isto dobar, sad ono, za najbolju ocenu da uradiš 20 tih zgibova koji su u suštini i dizanje kolena, to uopšte nije toliko jednostavno, pazi, za nekog običnog čoveka, mi sad pričamo o nekim potencijalnim vojnicima koji mogu da imaju 55-60 godina, ali tako, nisu samo ljudi naših godina u toj priči, tako da je meni to super test, i onako sa svih strana te pomalo challenge-uje, a mislim, ono što ljudi treba da shvate u svemu tome, nisam se ja kvalifikovao da budem vojnik, nego sam samo uradio taj preliminarni test da mogu da uđem u mučenje, da mogu da me ostave 3 dana bez hrane i da ja ono, razlupam sve i odak. Šali se, ali razumeš for. U kom trenutku si, dakle, kada to je bio razvoj tvoj u kontekstu ono, vežbanja, u kontekstu razmišljenja o pokretu, razmišljenja o treningu, razmišljenja o funkcionalnosti, o kondiciji i tako dalje, u kom trenutku si krenuo da se baviš ishranom? Pa uvek me to zanimalo. Ekstremno sam se loše hranio u toj svojoj košarkaškoj karijeri, za svo to vreme. I znaš, to je ono bilo, samo daj da treniram, ono, hali pionir ceo dan, ja, lopta, 2-3 stolice i to je to, znaš, odzvanja sve. Ja i sad ono, imam u glavi tu halu pionir, ono, mogu da, u jednoj sekundi mogu da budem tamo, znaš, ono, samo da zatvorim oči. I svaka pauza, znaš, ono, kad ogladnim, to je ono, stvarno, fiziološka potreba za hranom. Izađem ispred, kupim topli sendvič, dum, vratim se nazad, ono kao, nema ni odmora posle tog toplog sendviča, niti smisla u tome svemu, ali, znaš, ono, nisam baš znao kako to sve izgleda, ustanem ujutru, bam, jafa i na trening. Nije bilo ono kao, ako jedem dobro, pa će to biti sve bolje, znaš, pa ću napredovati fizički, pa ću se bolje osjećati, pa ću bolje spavati, znaš, i onda u jednom trenutku baš sam krenuo da se interesujem, recimo 21-22 godine, znači to je dosta pre nego što ja krećem
da se uopšte bavim treniranjem drugih. Ja sam ono par godina baš posvetio tome da, ajde kažemo, pošto nisam završio DIF, da studiram svoju verziju onoga što me zanima i ta interesovanja su se samo širila i eto, prošle godine sam završio i taj nutricionistički školovanje, recimo, koje traje godinu dana i koje mi je dalo širinu u svemu tome. Znaš, ono, kad stvari krenu od ćelije i kad krenu od nekih najjednostavnijih supstanci i dođu do toga kao kakve su naše navike svakodnevne. Da. I ovaj, u kom trenutku ti počinješ da spajaš zapravo ta dva i da ih, i da ih demistifikuješ kroz svoju tu no bullshit filozofiju? Pa ako misliš na YouTube, to traje prethodnih 6 meseci. Mm-hmm. Prilično dobro napreduje. Mislim, ja bih bio zadovoljan i da to ide mnogo sporije. Jer ja kad sam krenuo sa tom pričom, rekao sam sad ću ja da radim nešto što niko ovde ne radi, niti ljudi još uvijek imaju te navike. Paralela sa zapadnim ili severnim zemljama, tamo se svako bavi sportom, tamo je svaka druga radnja u prometnim ulicama, neka radnja za hiking ili za neku opremu sportsku. Tamo je najnormalnije da odeš do grada i vratiš s nekom ozbiljnom opremom, nekim bučicama, nečim za trening onako ozbiljnijim. Tako da ono, ja sam mislio da će to u stvari za 2-3 godine da bude super, ali dobro je da napredujem nekim tempom. Ispostavilo se da to ide mnogo brže. Da. Malo sam i proučavao YouTube kao platformu, ajde, neću da se foliram da sam radio kao samo ono što mi je padalo na pamet. Kao odjednom sam uzeo da snimam nešto što veze nema s platformom, nije tako. Da. Ali to ide jako dobro i mislim da sad ima dobru perspektivu, znaš, i da prosto će to omogućiti uticaj na dosta ljudi, jer na kraju krajeva to je i poenta, znaš, ono, ja imam lokalni biznis, evo sada dva, i to ti je mogućih 500, 600, 1000 ljudi, nebitno. S druge strane, YouTube omogućava da ti utičeš na nekoga u nekom selu ko nema lovu da dođe u grad, da trenira, da se upozna sa nekim ljudima koji su eto iz struke koja njega zanima ili tako dalje u ovom slučaju, jeli, da se upozna s nekim ko može da mu pokaže put, da mu sažaće. Tako da mislim da je to da, dobro. To je jedan od razloga takođe zašto si ovde, zato što baš zbog toga što platforma kao što je YouTube omogućava svakome da bude na njoj, ovaj, ima ogroman broj ljudi na tom YouTube-u koji se predstavljaju kao stručnici koji to zapravo nisu, znaš, koji pokazuju vežbe, radi ih loše. Znaš. Ajde da počnemo od tih banalnih ovaj, mm-hmm. pojmova, pa onda ka kompleksnijim koji su dosta teški za objašnjavanje. Hoćeš da reći ću na tome, nego sam te pre toga htio da te pitam ko je prvi ortak ili osoba ili devojka, nemam pojma, ko je prva osoba koju si pomogao kao ono individualni trener, kao neki ono, čovjek koji im pomogao da promeni životnu filozofiju, znaš, da rade na sebi, da ojačaju svoj karakter? Pa znaš šta, u džimu gde smo bili spojila se ta neka ekipa oko mene. To su neki ono, moji najbliži prijatelji, sigurno ti znaš barem 2/3 njih, ne. Mislim, ono, to je ta neka naša ekipa, to je ono prva ekipa koja je barem delimično na neki način izvađena iz flaše i svega ostalog, jeli? I to su ono najbliži ljudi koji su bukvalno u tom trenutku kad sam ja bio u naletu, kao idemo zdravo, treniramo, učim po ceo dan, stalno nešto čitam, naš, odem na Adu Bojanu na 20 dana, odštampao sam sebi ovoliku skriptu, sve što je CrossFit žurnal tada nudio, a to je brdo članaka i svega ostalog, ja sam to odštampao i kao marker i udare, ono svaki dan 3-4 čuke i naš ono cela ta energija oko mene od najbližih do malo daljih svi su bili u fazonu daj meni malo brate, ovo mi je najjače, naš, kao a nije ona priča otišao u klonju sa žurke, nego je brate ovo realna priča preko dana. Ali radi kao radi ga, vidi sad, se naš. Tu se otvaraju dve prirodne teme. Jedna je da pomenemo malo o CrossFitu i kao da adresiramo sve stvari pro i kontra ono CrossFita, kao za i protiv CrossFita i sve ono što ono kruži oko priča za CrossFit, znači od njegove nefunkcionalnosti preko opasnosti za povredu do ono toga, znaš, da je, ne znam, na kraju do sektašenja, razumeš, u okviru CrossFita, ono, zajednica. A s druge strane, ovaj, koliko je sad u tom kontrastu u odnosu na tvoj napredak u tog trenutka, koliko je teško bilo
znaš, kad dođe neko koji ima izuzetno loše životne navike, i sad ovo je nešto što mislim da je važno za ljudi koji slušaju i gledaju, znaš, neko koji ima izuzetno loše životne navike, ono, u ponašanju, u ishrani, u, ono, spavanju, u stres, koji ima, ono, život koji je ispunjen stresom, koji je ispunjen, ne znam, čime sve, i to se naravno odražava na, ono, psihofizičko stanje čoveka, ovaj, koliko je teško izgledati prvi koraci, znaš, kao, koliko je teško motivisati čoveka da se pokrene uopšte, to da, je da. Prva stvar, a druga stvar kad se pokrene da ostane u tom pokretu, znaš. Super pitanje, da, strava. Da. Molim te da se vratimo na ovo što si rekao u vezi crossfita, zato što sad si me, ono, otvorio si mi novu priču, da, koja je meni u suštini najzanimljivija. Kako ja doživljavam, ajde, celu tu priču sad posle, recimo, 10 godina, mi živimo u jednom svetu punom ekstrema, znaš, i živimo u jednom dobu kada svi žele sve instant. Znaš, ako ti nešto moraš da radiš, recimo, par meseci ili ne znam, sve zavisi, ajde, relativno, koji ti je cilj u pitanju, par dana, par meseci i to, tebi to izgleda mnogo dugačko i ono, daj ti meni neku tabletu da ja zabodem i da ja postanem to već sada. Znaš, da li je to ono, hoću da naučim italijanski jezik, znaš, ne, ono, i sad kao, bam, tableta, žabarski, giocatore ballerini, znaš, ono, odmah mu ga daješ po žabarskom, svi to hoće, i zato je u stvari internet pun tih nekih, ajde da kažem, quick fixeva, znaš, ono, trbušnjaci za 7 dana, ili smršaj za 20 dana 50 kila, ili ovako, ili onako, i internet je pun tih programa ishrane, trendova ishrane, pričat ćemo i o njima, dogovorili smo se i sve ostalo. I ja prosto mislim da to nije održivo zato što ljudi koji imaju ekstremno loše navike i koji nemaju pojam o tome šta je dobro za njih, oni su jednostavno navikli na nešto loše. I sada kada su oni na jednoj strani ekstrema i ti njima daš drugu stranu ekstrema. Dakle, ja ne kažem da su ti programi i trendovi loši, ali to je neka totalno druga strana. I sada ako ja jedem jednom dnevno neka burekčina, nešto, ono, neki ćušpaj sa, ne znam, eurokremom i ne znam čime, ono, nabacao sam nešto i kao pušim 3 pakle pljuga dnevno i ne spavam kako treba i ne znam, cirkam alkohol i gudra 3-4 dana nedeljno, znaš, kao, sad ću da se sečem ovo i da odem na drugu stranu ekstrema. I ono, treskavica kreće, znaš, svi ti načini su u suštini to, skok sa jedne strane ekstrema na drugu i kao ono, prvih 7 dana pozitivna priča, drugih 7 dana tu i tamo, trećih 7 dana defokus i eto, sam znaš kada to prestaje u stvari. I čak i da postigneš cilj, postoje oni koji stvarno imaju jak karakter. Ali ako ti nešto nerazumljivo kreneš da primenjuješ, praviš naglu promenu, ja kapiram da je samo pitanje trenutka kad ćeš ti reći, ja jedva čekam ovo, jedva čekam ono, jedva čekam ovo, i vratit ćeš se na to. Da li malo po malo, da li odjednom, znaš i sam, mislim. Da. Dovoljno je ono mali defokus, promena životnih okolnosti, da se ti vratiš na sve loše, i tu je i ona jojo dijeta, jel da? Da, da, da. Isto trend, jel tako? Jojo dijeta gde ljudi jednostavno uspeju kalorijskim deficitom i promenom navika da se reše pre svega vode iz organizma i još nekih stvari i onda jednostavno samo iskuliraju ceo taj princip zato što im je neodrživ, zato što da, ono... I još plus, preteča svega toga su bodybuilderi, uz dužno poštovanje, dakle od njih smo naučili većinu stvari, svi i na ovim prostorima, inače, oni su prvi krenuli da se bave tom ishranom za ekstremno dobar izgled. Ne. I onda, naš, njihovi programi ishrane, kuvano belo meso, pirinač koji nije, ono, začinjen, da, ono, kuvani oslić i tako dalje, i kao, to je jedan ekstrem koji je totalno neodrživ, ali ne održavaju ga ni oni. Oni izgledaju dobro 20 dana godišnje, najjači na svetu, najlepši na svetu, mislim, najlepši, ajde, estetski, najnaglašeniji, recimo, ne. Ali onda, znaš i sam, mislim, onda ide onaj period oporavka, pa bulking faza, ono, kada jedu sve i svašta. I u suštini, ono, srednja vrednost je dobra. Sad kako, sad onaj drugi deo tvog pitanja, kako ubaciti ljude u neki održiv režim i kako da počnu? Po meni, ideja je da skrinuješ svoje trenutno stanje, da, znači, znaš ko si i šta si u ovom trenutku. Dakle, ako si na heroinu i jedeš jednom u 2 dana i ako jedeš uglavnom samo gumene bombone,
ajmo da smanjimo ovo prvo, ajmo da možda samo budemo svesni gumenih bombona da nisu dobre i kao da održimo to dve nedelje, pa ćemo onda da uzmemo sledeći korak. Onda ćemo da uzmemo, recimo, da napravimo sebi jedan konkretan obrok. Pa recimo, ako to održimo dve nedelje, onda može ovaj heroin da nestane skroz iz te priče, ili ajde, to je možda loš primjer zato što je veoma težak, ali ono, evo ih gumene bombone, možemo da ih smanjimo, možemo da ih izbacimo iz ishrane i da krenemo recimo da ubacujemo 2-3 porcije povrća. Ja u jednom klipu pominjem kako da merimo povrće, ono, pesnicama, ne kao da brojimo kalorije. To isto je ekstreman pristup, isto je ono bodybuilderski fazon, ali ono, znaš, ako ubaciš dve porcije povrća dnevno, ostaće manje mesta za nešto loše, ubacit ćeš neke vitamine i minerale u sebe i kao jedan po jedan korak od ove strane ekstrema na kojoj si do, možda ne do kraja, ne do druge strane ekstrema, ali jednostavno na dve trećine ćeš da nađeš i kao super izgledam, super se osjećam, ko perce sam, to je to, brate. Ajde da probam ovo, neću ovo, ovo me mnogo smara, znaš. Ne mogu da ustajem u 5 ujutro, ja ustajem kao u 9 i to je to. Ima stvarno takvih ljudi, ono, noćni tip, kreativan je noću, to je cool, jel da? I ono, to ti je neka moja načelo neko, ajde, tog no bullshit pristupa, znaš. Da, e, pa je sad, dakle, kada ljudi vide prvu promenu na sebi, tu onda postaje negde evidentno, automatski se motivišu, znaš, ta promena u ogledalu, tako, u načinu na koji se osjećaš, biohemija, ono, organizma, da, mozga ti se promeni, prosto unosiš druge sastojke i biohemija ti se menja i počneš da razmišljaš na drugi način. Kad sam te video posle dugo vremena, to sam video u tebi, ono, skapirao si priču. Da, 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 to, znaš, e, i ovaj, i to je zaista, znaš, tu više ne dovodim u pitanje motivaciju, znaš, sad da su tu brojne drugi faktori mogu da uđu ili ne moraju da uđu u obzir, pa da li će ljudi da nastave ili da ne nastave, ali tad su na dobrom putu, u tom trenutku su na dobrom putu. Ali koliko ti otprilike iz iskustva, ono, prosečna osoba, koliko je potrebno vremena od tog prvog koraka do tog trenutka kada se to pomalo uvodi postepeno, kao ono, da se dođe do nekog optimalnog režima rada, pa da onda oni sami počinju da kapiraju stvari. Kada je taj trenutak kad to njima vidiš u očima da su se stvari promenile malo? Pa u stvari kada provalim da su svesni svojih loših navika i, ajde da kažem, obima njihovog prisustva u životu, znaš, jer mi imamo razne loše navike, ono, ustaneš pa si odmah na telefonu, pa odmah nisi ni ustao, odmah si seo, pa precvikaš donji deo leđa, znaš, a činjenica da je telo napravljeno da se kreće, onda mnogo je bolje da uđeš u dan takav. Pa onda sve te neke sitne navike na početku koje su dobre za tebe, koje će da zamene ove loše, u stvari kada ti vidiš da kreću da preovladavaju ove dobre, i da se ljudi lože na to, mislim da je to taj trenutak. I u stvari taj početak, ajde, ne možda prvih 2-3 nedelje, ali taj početak posle toga, on u stvari može da bude najlepši deo. Ukoliko neko provali da jednostavno sa jedne strane ekstrema, kako koju stvar menja, sitnu stvar koja će na kraju ono biti dugačak put, i kako to kapira, tako ti vidiš da je on u stvari prezupčio to, da. I u stvari to je i najlepši deo svega, zato što znaš ono, kako koju naviku uvodiš, osetiš benefite. Nisi otišao odmah u drugi ekstrem i ono, stiso se zato što ne možeš to da održiš, nego jednostavno mali korak, po mali korak, osetiš benefit, ja što mi je dobro, i ono, naravno, self motivation, samo ideš i pričaš svima, ja što mi je dobro, znaš, to je onaj sektaški deo, jel tako, znaš, ono, moraš da ideš malo da bodriš sebe na početku, ono, ako priču prodaš sebi, onda ćeš je lakše prodati i drugima, ja sam taj ortak, znaš, ono, ja kad nešto prodam sebi, ono, znaš, mogu da ti dođem i samo, koji si ti debil, znaš, mogu li daj šansu. Da, slušao sam neki dobar NPR podcast koji je govorio o efektu placebo, znaš, kako i zašto je placebo zapravo zvanična medicina, znaš, i onda su na primjeru, recimo, govoreći o placebo efektu, svi mi znamo otprilike šta je placebo, znači po kom principu placebo funkcioniše, ali onda su oni pomerili su priču o placebo sa tog osnovnog, ono, kolokvijalnog znanja na jedno vrlo konkretno. Da su rekli kako postoje zapravo hiruški zahvati, baš konkretno ima jedna hiruška intervencija, zaboravio sam kako se zove, na kolenu, ovaj, za koju je rađena studija gde su radili intervenciju na ljudima, tako što su imali tri grupe, imali su jednu kontrolnu grupu koju su samo ono anestezirali kao totalnu anesteziju, pošto se tako radi, i imitirali su
od pokreta do pokreta, znači doktori su ležali, nisu otvarali ništa, nego su gledali film i paralelno sa njime u dužini trajanja i tako dalje, sve radili da mogu posle kao snimak da pokažu kao da su radili operaciju, pošto se sve u Americi stare, sve operacije snimaju, ali zapravo ništa nisu radili, samo su napravili rez na koji su onda zašili da izgleda kao da su stvarno radili operaciju, onda su imali drugu grupu kojoj su, ne znam, radili baš tu kao operaciju, imali su treću grupu koju su, ne znam, samo ispirali nekom ono fiziološkim rastvorom ili ne znam ja, tako nešto, i posmatrali su proces oporavka kroz nedelju nakon operacije, ispostavilo su se sve tri kontrolne grupe ono sjajno osjećali, više nisu imali bol taj u koleno koje je postojalo. Gde se onda pokazalo da zapravo ta operacija je čist placebo. Da. Na primjer, recimo tako u tim ekstremnim uslovima, baš ću pronađem možda tu epizodu pa mogu da linkujem ljudima da poslušaju, da vide o čemu se radi, ali osnovni princip zašto to govorim, celokupno tog placeba i zašto su se doktori to, iako ništa nisu radili, ponašali tako, jeste zašto je prvi uslov za placebo je da ti veruješ u ono što prodaješ. Naravno. To je, znači, ako doktor koji daje svom pacijentu, recimo placebo lek u bočici ili šta god, on mora da budu verljivi. To je cel taj manir kad ti uđeš u ordinaciju, pa kako se tebe tretiraju u ordinaciji, pa kakav doktor ima odnos prema tebi, tebi to već uliva neko poverenje, znaš. Jas. I onda ima proces i kako se korak po korak oni grade i u trenutku kad ti on da lek, ti si već pola izlečen. Znaš, to je... Da, jest. To je fun, tako da moraš i ti da veruješ u filozofiju koju propagiraš. Naravno, znaš, moraš da budeš sam. Možeš da budeš sam predstavnik sopstvene filozofije. Baš tako. Sad da se vratimo onda korak unazad, kad smo već pomenjali to, daj da siguran sam da ljude to zanima, da malo demistifikujemo te priče o crossfitu. Znači, koji su najveći mitovi u vezi sa crossfitom i demistifikuj ih ono? Pa evo, aj prvo da uvedem nekako priču, pretpostavljam da će dosta ljudi koji nisu upoznati sa materijom gledati ovo, ali isto tako pretpostavljam da oni koji nisu upoznati sa materijom, a čuli su za crossfit, čuli su da je on težak, opasan, nije za svakog i tako dalje. Crossfit je jedna jako dobro postavljena priča u osnovi i uključuje dosta sporta, ajde da kažemo tako, s jedne strane kardio elemente, znači trčanje, preskakanje vijače, vožnja bicikla, veslanje na ergometrima, plivanje i dosta toga još, znači sve što možeš da zamisliš od kardija. S druge strane gimnastičke elemente, sve što radiš sa svojom težinom, čak i sa nekim prslukom sa opterećenjem, znači gimnastičke karike, vratilo što se tiče zgibova i još nekih stvari, propadanja, sklekovi i tako dalje. A vidio sam da imaju hodanje na rukama, što ti ja znam. Hodanje na rukama, tako je. Mnogo toga, ali sad da ne zalazimo u toliko detalja, i imamo vežbe sa opterećenjem, dakle powerlifting, mrtvo dizanje, čučanj, bench, potisci, olimpijsko dizanje, nabačaj, izbačaj, trzaj, i sve to je iskombinovano u različitim modalitetima, što znači da ti nekada treniraš i samo čučanje, nekada radiš super setove čučnje i još nečega, nekada radiš olimpijsko dizanje, što znači nabačaj, izbačaj, trzaj, nekada radiš krugove, recimo jedne vežbe sa opterećenjem, jedne gimnastičke, jedne kardio i tako dalje, znači sve je to pomešano u razno raznim modalitetima, i kada gledaš fizičku spremu, fizičke karakteristike nekog čoveka, ima 9 kategorija. Koji su to 9 kategorija? Znao sam da ćeš to da me pitaš, ali kad kreneš nijotkud, nećeš reći svih 9, ali to su ono snaga, izdržljivost, brzina, balans, koordinacija i tako dalje. Uvek znači na 5 bude i tako dalje, ali ono, ima ih 9 u svakom slučaju, i ideja svega toga jeste da u svim pravcima ide i da, ajde, nadoknađuje neke tvoje, recimo, nedostatke, da boostuje one tvoje dobre strane i da ti budeš spremniji u svakom slučaju, u svakom pogledu, pre svega za svoje svakodnevne aktivnosti, a onda i za sport kojim se baviš, i za posao koji radiš, i da budeš bolji u krevetu, i da budeš bolji roditelj, i nemam pojma, znaš, sve, takva ideja. I to je jako dobro postavljeno, i u suštini, kada se uči crossfitu, uči se da prvo treba tehnički da možeš da izvedeš dobro sve te stvari, jer to uopšte nije naivno. Ja ovo sve što sam ti rekao objedinjuje 10 možda sportova, 5, nebitno. U svakom slučaju prvo treba da radiš stvari dobro tehnički, zatim da to možeš konstantno da radiš.
Jer, znaš, ako možeš jedno ponavljanje, drugo ne možeš, to već nije konstantno ako ti misli lutaju svemu tome. I onda na kraju da sve to možeš konstantno dobro da izvodiš pod intenzitetom. Ukoliko ti pratiš tu liniju, suštinski dobro si se postavio. Ali u praksi, pogotovo evo, na našem Balkanu, imaš dosta ljudi koji imaju naglašen ego i to je prirodno malo za nas. Mi smo malo, jel tako, malo smo više ego priča, naravno, ništa loše, mi smo jednostavno takvi, i svako podneblje ima svoje karakteristike, i onda ti dođeš na trening, šta, ma ja mogu da počupam, ja sam jak bio u teretani, radio bench 120 kilo, i bam, trzaj, bam, rame, znaš. Da. To je prva negativna strana, što ljudi opet žele ekstremne rezultate, a ne da prate proces. Ali, i onda se povređuju. Baš tako. Zato se priča da su česte povrede i da je teško. Ali onda ima ona druga strana. Ko te tome svemu uči? Da bi bio crossfit trener, moraš da završiš dvodnevni seminar i da odgovoriš na 50 pitanja multi choice. I to je preduslov da ti budeš trener crossfita. Onda da bi otvorio crossfit box, baš crossfit, da uđeš na crossfit svetsku mapu, treba da daš 300 dolara firmi američkoj koja se zove crossfit. Da. I onda ti otvoriš taj džim, ti, brate. Ti si završio to, otvorio si džim, jel tako, znači imaš 4 soma, soma je školovanje i 3 soma ovo, i ti krećeš. I sad, znaš, ljudi krenu da dolaze zbog tog crossfita, iako marketing kod nas nije jak, u Americi je baš jak. Da. I uopšte na zapadu i to baš je jak, zato što ima dosta džimova, dosta puta po 3 soma godišnje, i oni to zavrte, plus eventovi, plus sve ostalo, sponzori. I tako dalje. I onda prosto veliki broj ljudi biva uključen i onda se događaju te stvari. Da neki likovi koji žele da postanu treneri, instruktori, oni završe taj dvodnevni seminar, malo se bavili sportom i kreću da bacaju ljude u intenzitet onako nerealno. Da. Što se trenerskih skillova tiče, tu ti je najvažnije prvo da vidiš da neko radi ili ne radi dobro, da imaš dovoljno mozga da mu dobro to namestiš, da mu dobro skreneš pažnju na stvari, da odvojiš važno od nevažnog. Jer znaš, što se teretane tiče, kao ako imaš neku spravu koju razlačiš, prilično jednostavno kako ćeš to raditi, to je jednozglobni potezi. Ne. Ali ukoliko radiš čučanj, moraš da otvoriš kukove, da otvoriš kolena, da stisneš stomak, da podigneš grudi, da uradiš ovo, da uradiš i tu nastaju greške. Ne. I onda jednostavno kroz vreme radeći ne kako treba, ne koristeći prave mišiće da rade određene pokrete, nego oslanjajući se na meka tkiva, dolazi lagano do povreda, plus ovo što sam ti rekao, ako svako može da bude trener, onda ispiše taj trening po sebi, želi da pokaže ljudima koliko je zajeban, koliko je on sad mnogo spreman, mrga. Imaš takvih trenera dosta, nažalost, ali i to je verovatno neki prirodan proces, verovatno ko evaluira do nekog višeg nivoa, ne radi više to, ali to bacanje ljudi u preterani intenzitet, prvo što im stvori averziju, drugo što ih povredi, treće što se uopšte ne osjećaju dobro, i odatle dolazi dosta predrasuda u vezi crossfita. Sad, dobrih strana... Sad, ima tu još predrasuda, polako. Aha. Recimo, hajde da pomenemo jednu od najpoznatijih, a to su ovi zgibovi u crossfitu, ovi, kako se zovu, leptir ili kako je, butterfly. Da, butterfly ili keeping zgibovi, i skoro sam snimio klip o tome, zato što mi mnogi pišu o tome da kao kad radimo zgibove, mi ne radimo pravilno, džidamo ovamo tamo, ali u stvari šta je fora? Crossfit je u suštini dosta merljiv. I imaš crossfit takmičenja i crossfit negde dosta potencira radni kapacitet u jedinici vremena. Što znači da ti ukoliko, na primjer, imaš jedinicu vremena od 15 minuta i radiš neke krugove od 15 gibova i 20 čučnjeva, sva je prilika da ćeš drugih 7, recimo posljednjih 7 minuta provesti na kolenima, kao blejiš, nije ti dobro, zato što te peče sve. S druge strane, mislim, zašto je to, izvini, zato što ako radiš striktne zgibove, ti ćeš bukvalno koristiti samo latove, oni će da se prepale u jednom trenutku, nećeš moći više da radiš. I ti onda nisi dao svoj maksimalni rad u jedinici vremena. S druge strane, ako koristiš core, ako koristiš još neke mišiće da bi radio te zgibove, to će jednostavno dati veći power output.
Što nikako ne isključuje striktnu verziju zgibova. Dakle, to uopšte nema veze jedno s drugim. Mislim, ima veze jedno s drugim, ali nije zamena jedno za drugo. Da. Ja veći deo godine, na primjer, pošto sam savladao taj skill keeping zgibova koji su najčešće na takmičenjima i tako dalje, ja radim striktne zgibove, znaš, i njih smatram nečim što će da ojača taj moj pokret. Mm-hmm. A onda tu ubacim malo kora, jer se kao cimaš, ajde, recimo, džidaš, znaš, ono, onda ubaciš malo kora, naučiš dobro da džidaš i onda to je to. Jesi išao na takmičenje? U propisima. Jesam. Nisam preterivao, kod nas u regionu nije toga bilo mnogo, ali recimo nekakvih 10-15 takmičenja, ono, uglavnom po Hrvatskoj. I par njih je stvarno bilo veličanstveno, ono, što u Zagrebu, što u Umagu je jedno takmičenje bilo koje ću pamtiti zauvek na onom ATP stadionu i onda ispred, ono, plivanje u moru. Zamisli sad, ono, 50 najnagruvanijih ortaka stoje ovako u plićaku, kupaće i ćore i ono, kao, treba da se obiđe oko bova i da se vrati ko će pre. Da. Zamisli to, ono, koji trenutak, ono, 3, 2, 1... Znaš, ovaj fazon, ono, i krećeš. Na badanje, brate, da je laktanje. Na badanje, pa ne, ono, peta usta je glavna fora, brate. Ne znaš niti čije je, niti možeš da se ljutiš, ono, pravi onaj trenutak bez kontrole, brate. Da. Znaš, da što više opišemo rečima za ljude koji slušaju, znaš, pošto imamo kao samo audio platforme takođe. Jasno. Što se ti kažem, pomenuo si te treninge od 15-20 minuta, to je još, jedna vrlo važna kategorija za naš razgovor. Ljudi danas žive, ono, prekarijat, znaš, kao prekarno radno vreme. Ljudi su zauzeti od jutra do mraka, znaš, ono, sklapaju kraj s krajem, još ako imaju porodicu, decu, znaš, plus neke dodatne obaveze, neko radi po 2-3 posla, okay, znaš, ali ukoliko živi neki dovoljno privilegovan život da može da izdvoji ono vreme psihofizički, prosto govorim, ne samo vreme, nego da si, ono, dovoljno odmoran i spreman da odeš na neki trening, retko kad ljudi mogu da izdvoje više od, ono, 45 minuta, sat vremena maksimum za nekakav trening, znaš. Da li zaista ti high intensity, hit treninzi, jel te, crossfita od 15-20 minuta imaju zaista dugoročni pravi efekat, ono, na ljudsko telo? To što sam rekao, 15 minuta, u suštini se odnosi na 15 minuta glavnog dela treninga, intervalnog, intenzivnog, ali ono, kako to ide po meni, po mojoj školi. Prvi deo treninga rade se neke aktivacije, mi imamo dosta mišića koji su nam neaktivni ili razvučeni ili zalepljeni za neki drugi mišić, dakle ako sedimo ovako, sva je prilika da će ti mišići oko lopatica da rade lošije. Naše telo je jako prilagodljivo. Ne znam da li si gledao one paraolimpijske igre, na primjer, kada imaš nekog bez desne ruke i leve noge, sad on je evoluirao u neki totalno neskladan, ali ono, funkcionalan organizam koji se takmiči u plivanju, recimo, na 500 metara ili ne znam koliko. Znači, mi evoluiramo. I isto tako, ako dosta provodiš sa telefonom, dosta sediš, ti evoluiraš u to. I onda, znaš, druge strane, na tom zadnjem lancu, jeli, zadnjica, zadnja loža, donja leđa, to se sve razvuče, dođe u lošu poziciju. I mi se trudimo u prvom delu treninga, u svakom slučaju, bez obzira koje je nivo vežbanja, koja je grupa, da aktiviramo te neaktivne mišiće, da ih prokrvimo, da, što se kaže, aktiviramo što više njihovih motornih jedinica. Da. Jer onda kako ti aktiviraš te mišiće, oni se malo razbude, krenu da vrše svoju funkciju i to se radi, na primjer, nekim sitnim vežbama, ne nešto pretarano opterećenja, razno raznim razlačenjima guma, izdržaj, plenkov i tako dalje. I onda kad ti to razbudiš, ti si spreman za te neke glavne pokrete i spreman si da praviš kontrakciju mišićima, a ne da budeš u nekoj kompenzaciji koju ćeš raditi preko mekih tkiva ili nekim mišićima koji ti ne rade. Šta znači preko mekih tkiva? Pa konkretno tetive i ligamenti dosta stradaju kada ne radiš pokret kako treba. Da. Reda veličina, eto, poređenje. Ukoliko ti sve radi kako treba i prednje rame ti dobro funkcioniš, izvinjavam se onima koji sad slušaju ovo, a ne gledaju, ako želiš da digneš ruku ispred sebe, znači da predručiš bukvalno, ali ti je prednje rame povređeno, verovatno je da će tvoje telo da evaluira u ovo. Da. Znaš, i ti ćeš ono kao revolver da vadiš, ono, da cimaš ruku sa strane i onda da je zadržiš ispred. I to je neki trenutak kada ćeš ti verovatno polako krenuti da štetiš svom ramenom zglobu, koji inače nije klasičan zglob, nego jednostavno ima mišiće, meka tkiva oko kosti, znači nije kao ball and socket, što se kaže za kukove. Da.
E, ok, sad tu dolazimo do onoga što je takozvani funkcionalni trening. I to smo ti i ja juče nešto pričali. Ja, kad sam ti je pomenuo, mislim, ja celoga života znam za ono što danas nazivam funkcionalnim treninzima, su to zapravo nekakvi kondicioni treninzi. Mm-hmm. Znači, to smo mi sve zvali jednim nazivom. Da. Sve te različite stvari smo mi jednim imenom zvali kondicioni treninzi i šta sad ovi izmišljaju nove stvari. Ali zapravo, funkcionalni trening se vrlo konkretno razlikuje od kondicionog treninga. Da, u potpunosti. Mislim, pazim, šta mi doživljavamo kondicionim treningom? Ono što rade bokseri. Njima je potrebna ekstremna izdržljivost. Nisu skroz u pravilnom položaju, ali to je neka sportski specifična stvar, gde oni jednostavno moraju da postanu to nešto što će malo da štiti njihovu vilicu i to. Da. I oni jednostavno koriste taj vid treninga koji dosta radi na izdržljivosti, dosta simulira, ajde, te runde koje će oni da imaju i sve ostalo. I mi negde takvim treningom doživljavamo, je li, taj kondicioni trening od ranije i svi ti kondicioni treneri, to se zasniva na nekim polupravilnim čučnjevima, razno raznim vrstama iskoraka, skokova, beremo jagode, beremo jabuke i tako dalje, znaš to. Ali suštinski, to je drill. I to je super za izdržljivost, pomaže ti jako mentalno, znači nema šta, super se osjećaš posle toga kad se ti umoraš, kad se aktiviraš i to. Ali funkcionalni trening je nešto drugo, ajde, moderan pojam prilično, ali zato što je moderan pojam takođe da ti uopšte treniraš da bi bio bolji u svakodnevnim aktivnostima svojim, jel tako? Da. I onda kada pričamo o funkcionalnom treningu, moja neka definicija toga je baš to, znači treniramo u kontrolisanim uslovima, pod nadzorom, pod opterećenjem, pokrete koji ćemo svakodnevno izvoditi, i samo da budemo bolji u njima, da pravilno izvodimo sve to. Znaš koliko puta vidiš neke starije ljude koji ono imaju ovu posturu, ono štap napred, ova postura. Kifoza. Pa ne kifoza, nego ono u pretklonu hodaju. Znaš, kad vidiš ono da neko totalno savije, ne može više da se ispravi. To je sve počelo onako kao što sam pričao malo pre, verovatno neka disfunkcija mišića, nešto nije radilo kako treba, malo po malo ramena na dole unutra, glava ispadala da bi mogao da gleda napred i malo po malo čovek postaje sve krivlji, znaš ono. I funkcionalni trening je upravo to, da nas učini boljim u tom svakodnevnom kretanju, da nas učini boljim u svim aktivnostima, sportskim i svim ostalim, da jednostavno imamo čisto kretanje koje je oslonjeno na mišiće, onda se i zamaramo mnogo manje i možemo mnogo više toga da izvedemo i bolje se osjećamo, prosto prokrvljeniji smo svuda nego da smo se negde precvikali i da onda, znaš, ono, usko grlo bude. Ima toga stvar. Da. I ta kompenzacija je zaista ono veliki problem. Ljudi to podcenjuju i ne kapiraju dovoljno, i kada si rekao da je ljudsko biće adaptivno, znaš, dovoljno je samo da pogledamo najekstremnije aspekte ljudskih fizičkih delatnosti i da nam bude jasno, znaš, da imaš ljude koji penju ono Himalaje na 8000 metara nadmorske visine bez kiseonika, razumeš, s jedne strane, a onda imaš s druge strane ljude koji rone na dah, znaš, preko stotinu metara i trpe ono 11-12 bari pritiska na svoje telo, da se srce skupi na veličinu pesnice, ono, znaš, ono, alveole puštaju krv unutra da ne bi ovaj kolabirali načisto. Znaš, tako da... Dok pričaš sve to, meni je pred očima samo Wim Hof, zato što je popeo Himalaje u gaćama, boss, i zato što je plivao ispod leda nešto, ono, dva svetska rekorda, zašto nije mogao da nađe izlaz, ili... Ne, promašio je izlaz, kao rupa u ledu, promašio je izlaz i onda se kao vratio i kao... Nije loše. Da, nije loše, ali nešto mu se zaledilo, beše, da li nešto oko kapaka, ili ne znam šta je bilo. Znam da imao neki problem sa time i da je to. I kod njega, recimo, primer, sad ljudi koji ne znaju o kome govorimo o čoveku koji se zove Wim Hof i koji ima taj Wim Hof metode, tehnikama disanja zapravo kontroliše svoje metaboličke funkcije u suštini i svašta još nešto. On je u kontrolisanim uslovima uspeo da eliminiše virus iz svog sistema koji su mu ubrizgali isto u kontrolisanim uslovima. Da. Lego čovek u bolnicu, upucali mu virus. Da, a pored njega su imali kontrolnu grupu ljudi kojima su ubrizgali isto, koji su imali svi ono simptome gripa, temperaturu i tako dalje, a on je samo tehnikama disanja uspeo da, on, mislim, to je potpuno nevjerojatno. Ima i to kako je uspeo da održi kor temperaturu tela u ledu. Da. To je taj snimak. U ledu, na Himalajima, na razno raznim mestima. Stavili su čoveka u sanduk sa ledom gde je proveo više od 2 sata i nije mu pala telesna temperatura. To je kao...
Strava. Šta, i ima snimak i kao bili su doktori, sve registrovano i objavljeno u medicinskim žurnalima, tako da nije lažna stvar. Kao. Naravno, jesi probao njegovu metodu? Nisam, zvali su me neki likovi iz Novog Sada. Znam. De, i, radili su to, da. Da, imali su seminar jedan, ceo je bio nešto pre... Čak dva, tri. Da, ali to je nešto pre godinu i po dve i hteo sam da odem, ali nikako nisam uhvatio to prokleto vreme. Da, jesi ti probao? Pazi ovo, ja se ložim na to vrlo dugo i ja sam negde krenuo od početka. Wim Hof je ranije sve davao za džabe. Da. Zato što on ima tu neku tužnu priču, izgubio je suprugu, ne znam kako, i u jednom trenutku... Samoubistvo, mislim da je. Da, i u jednom trenutku krenuo je da se bavi svim tim stvarima, napisao knjigu, možda drugu, i to je ono, ajde da kažemo, organsko znanje koje je on tu davao. Posle je neko uzeo, brendirao ga i sada imaš te kurseve $250, recimo. Da. Ne znam kakav kurs vamo tamo. Uglavnom, ja sam krenuo od početka sa njim i provalio sve što je on radio. I već jedno, recimo, godinu i po dve radim njegove vežbe disanja i radim tuširanje hladnom vodom svaki dan, svako jutro. Malo je ono problem u toku leta, znaš, živim u ovim zgradama, voda se zagrije do mog četvrtog sprata. Da. Ali ta vežba disanja, u stvari, njegova je jako jednostavna i može da je primeni bilo ko. Sastoji se iz 30 naglih udaha i samopuštanja, znači i tu dolazi do primanja nešto više kiseonika nego što mi možemo, jeli, kod nas. Posle 30 komada ispuštaš sve i zadržavaš vazduh, dakle na 30 ideš, pustiš i držiš. I na primjer, pokazatelj da si uzeo više kiseonika je baš to da si ono prvi put kad to radiš, recimo, u mogućnosti da zadržiš minut i po totalno bez vazduha u plućima, a recimo da će to biti 2-2,5 minuta, ili eto, neka je 45 sekundi prvi put, a treći put kada ćeš uraditi ovaj ritual od 30 komada, recimo da si na minuti 15, minut i po, i razbistri ti se glava, malo zagreješ se, pa onda možda uletiš u tu ledenu vodu, dakle, to je ritual. I ono što ja mogu da kažem je da mi je dosta dobrog donelo, ono, ajde, ja se ne razboljavam, generalno dobro jedem, radim i to, radim i neke druge stvari u koje verujem, ono, znaš i sam, ima toliko tih rituala i to, ali ovo mislim da je dobra stvar da se proba, na neki način je instant, jer ti stvarno instant bude bolje i ono, nikog ne košta ništa da proba, ono, da. Najstrože vas ohrabrujem da probate, ljudi. E, sad kad si pomenuo to da se ne razboljavaš, da se generalno dobro hraniš i tako dalje, tu postoji još jedna stvar u vezi sa tvoja i tvoja filozofija o takozvanim pomagalima. Sad, da li su to pomagala fizičkom konkretnom smislu, da li su to steznici, pojasevi i tako dalje, ono, sad šta se već koristi kao dalja pomagala za izolacione vežbe neke i tako dalje, s jedne strane, a s druge strane pomagala u kontekstu ishrane, o suplementaciji i to. Znači, sad to može polako da nam bude fin, ono, segue, jel te, tranzicija za ishranu. Dakle, koja je tvoja filozofija kada su pomagala u pitanju, jer znam da si ranije ono koristio baš dosta njih, jel tako, da je bilo pregrš toga, a sada skoro ništa. Pa da, pa taj prvi trenutak, znaš, kad sam krenuo da provaljujem ishranu, onda sam bio siguran u to da ono šaka tableta jedno dva put dnevno je kao super stvar. Ali, ajde, neću da kažem da sam brzo provalio da nije, i dalje ja koristim suplemente, ali sa razumevanjem što stvarno svima preporučujem, i ono, ona cijela priča o umerenosti i o razumevanju svega je bukvalno taj fazo, znaš, nije fora sada da sve što je dostupno u sintetičkom obliku i čuli smo da je dobro, i marketing nam priča da je dobro, da mi to krenemo da rkćemo u sebe, onako, bez razumevanja, ovo je dobro za ovo, ovo je dobro za ovo, ovo je dobro za ovo, nego jednostavno treba skrinovati sebe i videti čime si u deficitu, pa onda kao to nadoknaditi, to možda u jednom periodu, a ne stalno. I postoji nekoliko stvari, možemo da ih spomenemo posta, koje bi bilo okej koristiti stalno, zato što nismo u mogućnosti da ih unesemo dovoljno, a trebaju nam. Ali kako ja doživljavam, čovek je jedan savršen organizam, jedan savršen sistem. I sve kod nas radi u sistemima. I onda ako ti uzimaš mnogo izolovanih supstanci, naše telo mnogo manje mogućnosti ima da to razume na dobar način u odnosu na to ako mu to daš u sistemu. Zato mi ne jedemo pojedinačne makro i mikronutrijente, nego mi jedemo hranu koja ima te makro i mikronutrijente u kombinaciji, ima te vitamine, te minerale, i ovo i ono, ima u sebi vlakna da bi to sporo prolazilo kroz creva, bla bla bla. Dosta stvari se tu događa sa razlogom,
a mi smo onako u tom nekom instant fazonu stalno, a onda kad to preneseš na tu neku opremu, CrossFit je doneo brdo nekih steznika, pojaseva, ovoga, onoga, što ti u suštini zamenjuje tvoju aktivaciju, tvoje zagrevanje, tvoj pravilan pokret, nego naš, oklembesiš se na taj neki pojas, na nešto, ne znam ni ja šta, neću sada ništa da ulazim u detalje posebne, koji pojas valja, koji pojas ne valja, ali ja mislim da naše telo treba da bude sposobno prvo i pre svega da dobije sve što mu treba unutra iz prirode, ili barem veći deo stvari, i s druge strane da u treningu ili svojim aktivnostima većinu stvari može da radi bez eksternih pomagala. Tako da ono, prvo radite sve vežbe bos, sa razumevanjem, nauči se pravilnom pokretu bez ega, a tek onda kao idi, opterećuj se, probaj ovo, probaj ono, naš. Sjeća se iz Ninja Kornjača elektronski modulator. Meni je elektronski modulator naziv za sve, brate, što je to ono, supersonično. Elektronski modulator. Brate, ovaj, nadrkano ime znači nadrkane da, funkcije. Da, i to je sad jedna vrlo, vrlo zanimljiva. Znaš što je meni beskreno, što mi je fascinantno kada govorimo o ovakvim stvarima? Što je zapravo neophodno da prevalimo toliko veliki put u životu da bismo zaista shvatili da su ono kao jednostavne istine zapravo najbolje. Mm. Znaš, ali je neophodno da prođeš taj put, jer ako ti neko samo kaže najzdravije je da se zdravo hraniš, to zvuči kao najveća budalaština na svetu. Da, kao neko opšte mesto toliko banalno da boli. Znaš, ali, pa bukvalno, ali kada kreneš na to putovanje, pa kad shvatiš da ta jednostavnost se zapravo najteže postiže, tako jer kao je. I bilo čemu drugom, kad posmatraš vrhunskog sportistu, kad posmatraš nekog vrhunskog umetnika, slikara ili šta god, sve to što oni rade, kada stvaraju, kada rade, kada treniraju, kada, ne znam, se takmiče, to deluje kao s nekom lakoćom. Tako je. Deluje kao najjednostavnija stvar na svetu, ali to je zato što su oni do te jednostavnosti stigli sa mnogo godina truda i odricanja i rada. Tako je. Izgradili su virtuelni domaći teren, naš, na domaćem su terenu, da. E. Ali to je, naš, ja stvarno verujem u proces i mislim da je u stvari to fora, osim umerenosti koju ljude treba naučiti, znaš. Proces je nešto što smo u stvari mi, znaš, mi smo neki proces od početka do kraja i mi konstantno se bavimo nekim putovanjem. Kad stigneš do cilja, to te smori, jel tako? Fazonu si, evo, stigo sam, ajmo sledeći cilj ili kako već. Ja se čak trudim da odmačinjem ciljeve, znaš, ono, ajde, u nečemu možeš, u nečemu ne možeš. Ali u svakom slučaju mislim da je proces i razumevanje procesa jako bitna stvar i da onda jednostavno možeš da dostigneš neku visinu u bilo čemu, šta god da radio, to je neki pravi put po meni i to je neka ideologija koja može i onda, svoj. I onda sedimo ti i ja, klopamo i onda si ti u fazonu, Galebe, brate, varenje počinje sa žvakanjem. Ali tek kad si zgutao kajganom, brate, kad sam izvalio da sam ja na trećem zalogaju i da sam ćutao, a ti si pričao i pojao sve, ja sam bio u fazonu, evo na primer, kao, znaš, samo sam ti bacio, ono, dobro si to zapamtio. Kao, znaš, varenje kreće u ustima i, na primer, eto jednog dobrog saveta za nekoga ko, eto, ima taj neki nezdravi način ishrane, znaš. Ja se, na primer, time bavim, kao, kad ću nekome napraviti program ishrane, dobro je čak da klopamo zajedno ili znaš, ono, barem da ispitam sve navike, ono, nekim dobrim upitnikom i onda, znaš, ono, to je, na primjer, jedan dobar savjet. Aj sad jedi polako. Svaku hranu moraš da žvakneš, svaki zalogaj moraš da žvakneš 10 puta i tek ćeš ga onda progutati i onda mu objasnim šta se luči u ustima samo kad vidiš i namirišeš hranu, kako ti onda kad sažvaćeš tu hranu, kako to postaje već jedna kugla sluzava, nažalost, nije dobar izraz, ali tako je, znaš, i onda kad se ona sruči niz jednjak u kiselu sredinu, već je donekle obrađena, znaš, i to je jedna divna stvar koju možeš da uradiš za sebe, da ubrzaš metabolizam te hrane, jer brzina metabolizma je u stvari brzina prolaska hrane kroz naš jednjak, želudac, tanko crevo, debelo crevo i izlaz. Razumem. Da, i sada... Kada govorimo o tim ono jednostavnim stvarima i kada govorimo o tim osnovnim principima ishrane, tu sad dolazimo do onoga, jel te, što je jedan od fokusa našeg razgovora. Ljudi bi voleli, to je danas, ja mislim, ono, popularnije nego ikada do sada. Sada razmišljam kako da počnem priču. Ja počet ću onako kako je znam.
Da, da. Dakle, ja sam čovjek koji voli da eksperimentiše sa različitim stvarima i onda deo mog ono putovanja na poslu, to je u vezi sa onim tvojim putovanjem što si pomenuo malo pre, kad kreneš na put, važan ti je cilj, kad stigneš na cilj, shvatiš da ti je bio važan put. I da je fora da se u životu zaljubiš u proces kretanja, da se zaljubiš u proces otkrivanja, znaš, da ceo život zapravo bude permanentno stanje otkrivanja stvari. Znaš, I samo učenje. Da dodam jednu reč raznovrsno. Samo bih to voleo, kao ne jedno, jer mi živimo u okovima toga da kad završiš gimnaziju upisuješ faks onoga čime ćeš da se baviš, sledeća stavka diplomiranje, stalno zaposlenje i onda jedna velika rupa do penzije, kada možeš da trošiš penziju koja je nekad mogla da se troši, danas možeš da se trošiš. Da. Znaš, nekada je odlazak u penziju bilo zlatno životno doba, da. A danas ako imaš sve zube i ako si zdrav, da budeš srećan. A imali smo more tada. Između ostalog, da. I sada. I ja sam imao baš ono, ajde da upotrebimo neki ono eufemizam, loše životne navike, do recimo 2016. na primer, tako recimo nešto, i sećam se, koleginica moja bila je ovde u podcastu, ona je sad glavna odgovorna urednica BBC Srbija, Aleksandra Nikšić, mi je rekla, jednom prilikom dok smo radili zajedno, rekla mi je, Galebe, može to tako do 33. između 33. i 35. se stvari lome. Znaš, i onda ćeš kao posle toga da budeš ili ona bitanga, razumeš, to će do celog života bude bitanga, ili ćeš odjednom da otkriješ, kao što su mnogi prijatelji ono, u ovim sad godinama otkrili jogu, na primjer, ili tako nešto, znaš, ti postoji ono, kako kaže, nema većeg vernika od bivšeg narkomana, znaš, znači mora neki ekstrem da ode da se kompenzuje. Jeste. I tačno tako bilo, znaš, između 33. i 35. su stvari počela se lome, počeo sam da osjećam zapravo posledice svog dosadašnjeg života na način na koji ranije nisam osjećao, znaš, kad sam bio klinac, šta je značilo biti mamoran, to je samo značilo da popijem ujutru litar vode na eks i idemo dalje. Da. Znaš, mogao sam da cepam vinjak noć pre toga i ujutru idem i treniram lagano kao ništa, a da sam se hranio ceo dan ono jafo, manchmallow, pio Coca-Colu, znaš, uveče cepo pivo rakije i kao sutradan sam opet super funkcionalno, normalno mršav, sve može, znaš. Mi smo čak voleli to druženje posle ujutru na brufenima, ono kad upaš gluposti, kad nisi svoj, ono smejemo se nekontrolisano i to, kao cirkamo zbog ovo, kad bi bila tableta za ovo, kao ustaneš ujutru, bam, ovo i smeješ se ceo dan. I naravno to sve dođe na naplatu u jednom trenutku i onda shvatiš da više nisi ono što si nekada bio i da si daleko od toga. I ja rekao, hajde da probam sad nešto, ali nisam znao odakle da probam. I onda naravno tu upoznajem, znam od ranije, ali se srećem ponovo sa našim drugarom Džonijem. Pozdrav za Džonija Miljkovića. Džonijega, brate. Da, Džonija Miljkovića. Srećemo se i sad on je isto tako ekstreman tip ličnosti i to je ono što je meni bilo neophodno i on je bio u fazonu, slušaj brate, probao si svašta u životu, ajde probaš ti da se skineš sa šećera, znaš. Kad kažem da se skineš sa šećera, da se skineš skroz sa šećera, nula, znači ni voće, ništa, brate, nula. Ja rekom, šta je tu, brate, tako teško, razumeš, daj da probam ja to. To je ono što danas, to tada, znaš, mi smo bili... Nas dvojica kad smo to eksperimentisali, niko živi za to nije znao. Sada je to jedna od najpopularnijih dijeta, poznati kao keto dijeta. I ja sam tad napisao tekst o tom svom iskustvu putovanja, tom putovanju kroz skidanje sa šećera. Taj tekst je eksplodirao. Mene dan danas ljudi cimaju ono, da im dajem savete. Ja sam fuzon, ljudi, ja ne znam ništa o tome šta vam je. Ja samo pišem šta sam ja naučio u tom procesu. Bože. Ali to jeste, u tome jeste fora. Znaš, ono, stručnjaci koji su sva znanja uzeli iz knjige, nisu ih probali na sebi, nisu ih uzeli sa razumevanjem. Jednostavno, to je jedna tačka gledišta i ono, navikli smo. Znaš, one, bez uvrede sad za bilo koga, znaš, ono, neki debeli, nezdravi doktor, brate, puši pljugu i pričati, ne možeš slatko, slano, kiselo, gorko, ljuto, ovo, ono, vidiš njega da ga je uništilo to, brate, ono, on je stara zgrada, brate, zbog toga, znaš, ono, on je jednostavno jedna strana svega i to nema toliku težinu kao ti kog ja sad vidim ono sa ono
čistim ispod očiju, sa sjajem u očima, da, da, znaš, ono, sa jednostavno licem koje je mlađe nego pre, ne znam, kad smo se ti ja upoznali pre 7-8 godina, da, da, ti si sada mlađi čovek, ono, imaš mnogo više energije, imaš auru jako oko sebe, to se jednostavno vidi. Da, e, i sad da pomenemo, recimo, hajde da počnemo onda, i tad sam shvatio, jer ja do tada nikad u životu nisam razmišljao o dijetama, o ishranama, za mene su ljudi koji su se bavili time bili prosto vidio ovu budalu čime se bavi, znaš. Mm-hmm. Ali sam primetio da, ok, postoje ljudi koji se ozbiljno bave ishranom, to je jedna kategorija, i imaš ljude koji se bave ono, dijetama kao trendovima. Znaš, da, kako koja naleti, tako se njima bave. Ja bih volio da ti i ja sada pričamo o pojedinačnim, trenutno najpopularnijim dijetama, da kažemo koje su dobre za šta, koje su loše za šta su loše. Jasno. I s druge strane da ih objasnimo šta je to što one rade i kao na kojim principima se one baziraju. Pa je bilo super, recimo, da počnemo sada sa keto dijetom, evo kad, kad sam već nju pomenuo, a i o njoj znam najviše, pa možda mogu i da učestvujem u razgovoru. Mali uvod, samo da, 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 već sam pomenuo celu priču koja kreće od bodybuildera, da, i kako to, kakav je to pristup ishrani, malo ekstremni, i dosta sadašnjih trenera upravo tako piše program ishrane. Nebitno je ko si, gde si, šta si sada, nego kao ti treba da jedeš toliko kalorija dnevno, imaš, znači, ono, imaš nekoliko formula koje ti pomažu da izračunaš koliko je tebi potrebno kalorija sa tom kilažom na kojoj si sada, nivom aktivnosti, godinama i svim, koliko ti treba kalorija da ostaneš isto to. Što znači, ideš u deficit da bi mršavio ili ideš u suficit da bi se gojio uz pomoć treninga, naravno. I za jedno i za drugo koristiš trening kao okidač svega. Mm-hmm. Ako je to gubljenje, ti imaš ono intenzivan trening koji te troši 36 sati posle, znači sagorevaš kalorije pojačano i posle. Ako je to nekih trening hipertrofije, povećanja mišića, onda su to neka spora spuštanja. Ali taj program ishrane, opet, to nije ono održivo, zato što je to nešto što je ono previše jednostavno, odnosi se samo na makronutrijente, proteini, masti, ugljeni hidrati, i to je bukvalno quick fix. Da, e, aj sad pre toga, samo da objasnimo razliku između makronutrijenata i mikronutrijenata. Makronutrijenti su ono čega nam treba mnogo. Znači, to je ona suština hrane, proteini, masti i ugljeni hidrati. Proteini nam dolaze iz mesa životinskog porekla, dakle, dolaze iz mlečnih proizvoda, jaja, dolaze iz razno raznih biljaka i tako dalje. Leguma, kako ćemo reći legumi, pasulj, grašak, aha, i to, znači, od takvih namirnica. Da. Imamo masti, koje su ono najozloglašenije, ajde da kažemo makronutrijenti, dugo je vladalo ono ko jede masno ima loše masti, visoke loše masti u krvi, ali to nije tako, naravno, i sad to je ono od putera, maslinovog ulja, svega ostalog, i imamo ugljene hidrate koje možemo da podelimo na povrće, na lisnato, to je ono što ne goji mnogo i što ima po pravilu dosta vlakana koja se ne svare, nego ih jeli izbacimo tako nesvarene, i ugljeni hidrati koji su skrobasti, koji neki od njih imaju nešto vlakana, ali opet to su one količine šećera ili ti energije koje treba na neki način da potrošimo. Pa imamo brze ugljene hidrate koji moraju odmah da deluju, znači ili da smo uradili trening ili neku aktivnost pa da nadoknadimo te rezerve u jetri i mišićima, ili spori ugljeni hidrati koji će se postepeno otpuštati nekoliko sati i davati nam neki stabilan, ali ne toliko visok nivo energije tokom sledećih par to, sati. To, je li to zapravo govoriš o hidratima sa visokim i niskim glikemijskim indeksom? Tako je. Da, da. Ja ne koristim toliko taj glikemijski indeks zato što on ne uzima u obzir količinu šećera. Aha. Tako da ti u suštini med ne valja, ali ako ti uzmeš baš malo meda, ti si uneo malu količinu, znaš, ono, i onda ti to neće toliko dići nivo šećera u krvi, jer treba količina šećera. Ali glikemijski indeks može da bude dobar orijentir za biranje namirnica i da kažemo da recimo glikemijski indeksi preko 50 su nešto što treba jesti posle treninga, da kada istrošimo svoje rezerve šećera kojih mi imamo, recimo 700-800 grama u jetri i mišićima, da to prvo nadoknadimo, jer ukoliko to ne uradimo tim šećerima, razgrađivat ćemo svoje mišiće. Da, da. To će telo da uradi. Razgradit će mišiće, od njih će da pravi energiju
i to je ono što većinom nećemo. Bilo zapravo da cilj... od proteina iz mišića će da pravi energiju, ili tako? Da. Proteine će da razloži na aminokiseline, onda tu postoji nekih reakcija koje će se dogoditi u našem organizmu, malo će da luta i na kraju će postati da, energija. Je li to proces koji se zove glukoneogeneza? Bravo. Vidi, vrate, nemam pehar da ti dam, vrate, ništa, ne znaš šta ti dam odavde. To. Nešto mora ti dam da, za to, svaka okay. čast. A mikronutrijenti? Mikronutrijenti su oni kojih nam treba malo, ali su nam neophodni za funkcionisanje svih sistema u organizmu. Dakle, i hormoni, i srce, i cirkulacija, i imunitet, i sve ostalo zavisi direktno od tih stvari. I ono što je malo triki u vezi njih je što neke deficite vidiš odmah, neke ne. I dosta bolesti nastaje baš tako. Jednostavno u deficitu si hroničnom već godinama sa nekom substancom, sa nekim mikronutrijentom. Mikronutrijenti su dakle vitamini, minerali, fitonutrijenti neki koji se nalaze u biljkama, zoonutrijenti koji se nalaze u životinjama. Nema ih puno i za sve tih fito i zo, ali bitno je da u suštini mi imamo raznovrsnu ishranu da bi ih unosili sve. Mm-hmm. I to je neko ono načelo sa tim mikronutrijentima. Dakle, samo raznovrsna i prava hrana. To ti je ona moja ono, načelna deviza ishrane. Jedi hranu što bliže onom obliku u kom je priroda daje, jer je priroda napravila savršeno taj sistem makro, mikronutrijenata i svega. I priroda je, na našu sreću, obojila voće i povrće tako dobro. Tako da mi u suštini samo treba da uključimo sve boje voće i povrće u hrani i unosit ćemo, najverovatnije ćemo unositi znači, sve dobre vitamine i minerale. Ako ti je dugina boja u tanjiru, super. tako je. Baš tako i ono. Ja u stvari kažem pola zeleno, pola dugina boja. Da. To je to zato što nam zeleno stvarno daje ono bezbroj koristi i hranu u suštini treba zasnivati na tome. Naša neka tradicija ono mesina neka, imaš nekog vola u tanjiru i imaš kao neku malu salatu koja ti služi da ti zaloge bude sveži, da ti se ne zaglavi ovdje, ako ne proteruješ nekim pivom, nečim, razumeš. A u suštini, znaš, treba hranu zasnovati na toj salati i po meni salata treba ti bude ukusna, znaš, ono, neki možda malo složeniji dresing koji gotiviš, neke dobre masti, neki mrvljeni bademi ili tako nešto, znaš, ono, ulepšati salatu, ono, neke divne pečurke, na primjer vrganje, ono, pa malo izgriluješ vrganje sa belim lukom, pa baciš to preko, pa maslinovo ulje, izdrobiš bademe i napraviš od obične salate nešto što je super. I evo, već si zaboravio na meso. Nisam zaboravio na meso. Nisam. Teo sam možda te pitam za karnivor dijetu, ono, odnosno za tu mesnu dijetu. I onda dolazi karnivor tu pored, znaš, ono, kao najedeš se mesine. Mislim, znaš, ono, termička obrada mesa stvara u mesu nešto što nije dobro, znaš, to je u suštini lešina. Ali mi smo evolucijom navikli da jedemo meso, imamo dosta toga dobrog u mesu. Pre svega taj kreatin, koji u suštini je glavni za proizvodnju adenozin trifosfata, u našem organizmu. Šta je adenozin trifosfat? Jedinica naše energije. Dakle, na to radimo. U svakom slučaju, bez obzira odakle vučemo i tako dalje, na kraju krajeva sve se svodi na adenozin trifosfat koji je naše gorivo. Razumeš? A kreatina ima u crvenom mesu dosta. I uopšte u mesu. Tako da oni ko ne jede meso, trebalo bi da se suplementira kreatinom. To je, na primjer, ono razumevanje suplemenata. Kreatin koji je već sada najistraživaniji suplement, najdelotvorniji po mnogim istraživanjima, po mnogim studijama, na velikom broju ljudi, nije toksičan, nije loš, eto ga. Eto mu je ono praktična primjena i naravno svi koji se bave sportom kojima treba ono, ja to kažem, dva više ponavljanja ili tako dalje. To je možda najbolji primjer. Da, kreatin. Ali na ta posljednja dva ponavljanja se zapravo lomi i karakter i ono sve, znaš, tu je... U nekim slučajima. Da, tu je. Nekad se lomi i leđa. Ako se ne radi pravilno, da. Da. E sada, da se vratimo na keto. Na dijete. Počeli smo keto, pa da, mislim, sada bi bilo prirodno da te pitam šta misliš o ljudima koji, to je sada sve popularnija dijeta, primećujemo, ono, ta karnivor dijeta, da jedu samo meso, ništa drugo ne jedu. Da. Ja nemam predstavu šta to čini ljudskom organizmu. Svi kunu se ljudi u tu dijetu u posljednje vreme, ali to mi deluje baš, ono, baš ekstremno. Da, ali pazi, šta u suštini leži u korenu
većine tih dijeta, Atkinsovih potomaka. Da. Znači, to je u suštini low carb dijeta. Da. Mi kao zapadni svet, i to smo manje više mi ceo svet sada. Da, da, da. Znači, ono, svaki razvijeni svet je sada zapadni svet. Da li je u Južnoj Americi, da li je čak i u Africi, i to svi smo mi neko ono zapadno društvo koje sad jede neke mek starči stvari, znaš, i u suštini sve te dijete se zasnivaju na tome da su low carb, da ima malo ugljenih hidrata. Samim tim, zato što mi većinu energije uzimamo iz ugljenih hidrata na taj način, pogotovo onih prerađenih, hlebastih, razno razni slatkiši koji još imaju tu ono lošu dimenziju transmasti. Znači, prerađeni ugljeni hidrati plus transmasti jednako je bljuć, traje zauvek, ono, ima dobar rok trajanja, mnogo ukusno, naš, a u suštini to je ono naj... Šta su transmasti? Transmasti su industrijski maksimalno zasićene masti. Šta to znači? To znači u suštini da im se upumpavaju hidrogen joni veštačkim putem da bi one bile što gušće na sobnoj temperaturi. Dakle, što je zasićenija mast, gušća je na sobnoj temperaturi. Otišli smo na masti, sad treba sad da ih ispričamo. Što je mast gušća, to je zasićenija. Znači, što je zasićenija, to je gušća na sobnoj temperaturi i onda tim veštačkim dodavanjem u suštini se čini da ona može da konzervira hranu. Znači, svaka hrana koju dodaš trans masti, ona će da bude trajnija. I onda kad spojiš šećer i transmasti dobiješ onu ubitačnu kombinaciju ukusa, trajnosti i svega ostalog, ali ono, generalno nezdravosti. Kad smo se već dotakli masti, možemo da ispričamo tu priču o mastima, pošto se mnogo priča da su nezdrave i u jednom trenutku kad su te Atkinsove i ostale low carb dijete došle, ajde da kažem, pod svetla, ono, došle su na pozornicu da urade svoje, osim tog deficita kalorijskog koji ti praviš zbog ugljenih hidrata, zbog manjka ugljenih hidrata, jer kao više ne jedeš sve to što si jeo, sve te hlebovi, sve te gluposti, nego se okrećeš mesu, proteinima, mastima i povrću. I ti jednostavno ono, unosom dobrih masti praviš dobru krvnu sliku, zato što sve masti imaju smisao kod nas. I da bi mi imali dobru krvnu sliku, potreba nam je balans. Dakle, samo da zasićenih masti bude s jedne strane, da nezasićenih bude s druge strane. Šta to znači? Ako su zasićene čvrste na sobnoj temperaturi, nezasićene su tečne. Znači, evo je, svinjska mast mi stoji ovde, ona bi sad bila bela i čvrsta, i maslinovo ulje bilo bi tečno. Da. Kad spojiš te dve masti, da li u našim krvnim sudovima ili ovako ili onako, dobijaš nešto kombo, nešto što je protočnije, jel tako? I onda kada to teče kroz našu krv, ne zaglavljuje se toliko na ivicama krvnih sudova, ne usporava krvotok, pomaže cirkulaciji i to je to. A s druge strane, masti su nam potrebne, naše ćelijske membrane se sastoje od masti, masti nam trebaju i kao prenosioci hormona i da se naprave hormoni i sve ostalo, neophodne su nam u ishrani i ona low fat dijeta, to je nešto čega sam ja baš dosta protiv. Ono kao minimum masti, za to baš nisam, to je ono. Ali u svakom slučaju, eto sad imamo kako izgledaju te low carb dijete i u suštini svima je poenta da jedeš manje ugljenih hidrata, samim tim si smanjio kalorijski unos, samim tim si smanjio nešto od čega ti visoko skoči šećer u krvi, pa ako nemaš aktivnost, insulin to spusti i napravi od toga masti. Da, da, da. Samim tim, te stvari zbog toga rade. Konkretno, karnivor, mislim da nije dobra stvar, nema mikronutrijenata, nećeš dobro funkcionisati, verovatno ćeš imati i lošu stolicu, verovatno ćeš i unositi dosta tih nekih kancerogenih stvari, jer kao, kad ispržiš to meso, tu dobijaš nešto toga. Da. Ali opet, ta količina, mi smo jedan savršeni filter koji može da se izbori sa nekom količinom toga uz sve ovo dobro. Ali ukoliko mi unosimo ogromnu količinu loših stvari, sva je prilika da ćemo zapušiti filter, jel tako? Da, insulin je tu dosta važna stvar da se objasni ljudima, ali pre nego što objasnimo ljudima taj insulin, dakle, kad govorimo o mastima, dakle, važno je ljudi da razumeju dobre masti i kako se unose dobre masti, na kojoj temperaturi se ono termički obrađuju ili ne obrađuju i tako dalje. Ali zašto je ubitačna kombinacija masti i šećera? Zato što su pojedinačno mnogo loši, tako da kad ih uzmeš zajedno još su gori. Da. Ima jedna dobra stvar u kombinaciji masti i šećera. Kad uneseš prosti šećer,
u najjednostavnijem obliku. Šta to znači? Šta bi bili prosti šećeri, daj primer? Recimo med, ajde da ne pričamo sada na šta, kako se dobije prosti šećer i to. Recimo da uzmeš med, on će krenuti da se lepi za sluzokožu i već tako će krenuti da ulazi u našu krv. Da. I podići će nam brzo, ukoliko smo krknuli 3-4 kašike meda, to će da nam mnogo digne šećer u krvi i mnogo brzo. Onda tu nastupa insulin, da se mi ne bi šlogirali, jer to je, znaš, kao teče kroz celog tebe, velika količina šećera. Ne možeš u datom trenutku da je potrošiš, niti si napravio neki šećerni dug u sebi, nekim treningom i to, pa da kao ima gde da se ugradi, nego jednostavno to piči kroz krv. Pardon, u svakom slučaju, bez obzira da li si napravio dug ili nisi, insulin onda mora da se digne i da spusti taj nivo šećera. I sada sa slatkišima i svim ostalim stvarima, šećer se spusti ispod nivoa koji je nama normalan i onda mi želimo opet taj šećerni spike i tako mi radimo ono. To je ono što se zove binge eating i obično ide uz binge watching, tako da, znaš, ono, gledaš nešto, jedeš pa te pusti šećer pa opet, znaš, ono, neki slatkiš ili nešto skrobasto ili tako dalje. Da, i postoji ta neverovatna kombinacija hrane, to je, recimo, dobar primjer je kako ljudi koliko god da se najedu, nakon ručka uvek ima mesta za slatko. E, zato što ima posebna pregrada. Ali to svi osjećamo. Da, to. Ali dobro, to je taj šećer koji ti prije. Onda, znaš, ono, jako ti je pun stomak, ti se natovari šećerom i odmah hormoni krenu da rade i odmah, joj, što mi je fino. Hajde da ljudima objasnimo insulin. Ja sam nekako, ono, sad, verovatno, moja, ono, primitivno način razumevanja insulina. Ali ja ga razumijem kao ćaleta u organizmu, kao strogog ćaleta koji je došao kući. Znači, da sve ostale funkcije stanu, da sad kad je insulin krenuo, on ima da obavi svoje. I to je ono što nazivamo seljački stond posle klope, razumiješ, kad insulin krene pa se tebi prispava, znaš. Tako je. To je od insulina u stvari. Jeste. I u stvari šta uneseš u sebe da bi sad ti to izapsorbovao, mora da odradi insulin veliki deo posla. A šta je zapravo zadatak insulina? Zadatak insulina konkretno da spusti taj nivo šećera u krvi ili da izvadi taj šećer i da ga ugradi u tebe, znaš, ono, da ga potera u ostale procese gde će taj šećer da se preradi u nešto, znaš. I sad, ono, ukoliko ti imaš deficit glikogena u svom telu, u jetri i mišićima, taj šećer će morati u tvom telu da se veže za molekule vode i onda da se skladišti na taj način. Ili ukoliko ti imaš pune depoje glikogena, što je karakteristično za one koji se malo kreću, mnogo jedu, sve vreme jedu, znaš, ono, ljude koji su prosto statičnog načina života, onda se to jednostavno u nekoj reakciji pretvara u trigliceride i onda se to taloži na poznatim i manje poznatim mjestima, jel tako? Poznatim i manje poznatim mjestima. Pa da, ne, znaš, ono, imaš nekog ko se goji samo u stomaku i guzici, imaš nekoga ko, ono, ugoje mu se zglobovi na nogama, ono, ne vidiš mu odjednom koščice ove na stopu. Da, tako je meni, ja imam stubaste noge prilično, ono, uvek znam tačno znam kada sam se loše hranio, recimo posle pijanstva, oba mi oteknu zglobovi, znači oteknu zglobovi, oteknu mi prsti na šakama, ko će vapi ovako budu, znaš, i onda znam, okej, ali be, sad je vreme da staneš. Meni ne prolazi kukove, znaš, ne mogu da dobijem gram nigde ispod kukova, ali ono, sve bi želelo da bude oko stomaka. Da, ja sam ono, znaš, šake su meni noge stubaste, brate, kad obujem duboke patike, kao da mi je noga ravna linija, kao da je paralelne linije koje se spuštaju u patiku, kao da je neko, znaš, kao da si stavio ono telo na dva panja, onako, znaš, i kao napravio Lego kockicu čovjek. Nemoj ga. U svakom slučaju, sad, znaš, objasnit ćemo trigliceride, mislim da je najbolje da onda baš počnemo najzad toj keto dijeti, jer ćemo objasniti onda insulinsku rezistenciju i šta su trigliceridi zapravo i kako se proizvode kod njihova funkcija, zašto loše se nagomilavaju i tako dalje. Može. U suštini, ajde, insulin, rekli smo šta je, i onda kada pričamo o keto dijeti, mi u suštini hoćemo da smirimo i insulin. I šta je insulinska rezistencija? To je vrlo bitna stvar. To je u stvari nemogućnost našeg insulina da više dobro reaguje i da dobro radi. Sam tim i nivo šećera u krvi ti nije dobar i to ti je ono. To ne radiš kako treba, jednostavno, ni glava, ni telo, može da ti se desi da se onesvestiš u nekoj lošoj situaciji zbog niskog šećera, može čak i da ono, da ostaneš sam, da se desi ono, ne daj Bože. Da, ali stvar je o tome da ljudi razumeju da šećerna zavisnost u suštini
utiče strahovito na naše emocionalno raspoloženje, znači naše emocije, na naše psihofizičko stanje, na naše raspoloženje generalno, na naše odluke. Dakle, kada imaš ono skok insulina, pa kada imaš pad insulina, pa onda opet skok insulina, pa opet tako pad insulina, i kada tako ideš u tim ekstremnim ono gore-dole klackalicama ceo dan, ti si znači 20 puta dnevno si nervozan, 20 puta dnevno ti se spava, 20 puta... Nema nikakve stabilnosti u toku dana, niti dijetu možeš da držiš kako treba, jer ako kreneš nekom dijetom, ali opet jedeš hranu koja izaziva tu vrstu reakcija, ti onda ne možeš ravnopravno, ravnomerno u toku dana da psihički izdržiš određenu dijetu, glad ili nešto, zato što... I praviš sebi dijabetes, praviš sebi insulinsku rezistenciju, insulin kreće da ne radi kako treba i onda, jeli, moraš da rokaš injekcije insulina, da bi sve funkcionisalo normalno i da bi uopšte ti bio normalan čovjek. I ajde, to je osnova keto dijete. Dakle, kada ti ne daješ šećere svom telu konstantno u ishrani, onda ono isprazni depoje glikogena, dakle depoje šećera koji su se vezali sa vodom i koji ti služe da ti radi mozak, da dišeš, da ovo, da ono, telo kaže, ok, znači to goriva više nema, ja moram da se snalazim, mi smo napravljeni da možemo 2 mjeseca da ne jedemo. I šta se onda događa? Jetar kreće da proizvodi ketone. Oni se proizvode iz masti i to je u suštini ono narodski rečeno, naučio si svoje telo da koristi masti kao energiju. Umjesto šećera. Tako je, umjesto šećera i pre svega znači prednost keto dijete, kalorijski deficit jer je energetski deficit jer ne jedeš sve te ugljene hidrate u zapadnom društvu, dakle nema toliko toga, nisi, znaš, ono, nekada ono pećinski čovjek imao je kao ulov svoj, to je to, nema frižider i ono roka samo to meso, je li tako? Ne. Mi sad imamo opcija, imamo nadrkancija, imamo volt da okrenemo, imamo sve i onda naš jednostavno ono listaš, brate, i ono, uvek se potkrade malo tog šećera. Ono što ti, dakle, radi keto dijeta, pre svega drži ti šećer na optimalnom nivou. Drugo, bacati fokus na dobre stvari. Da. Treće, sve te neke kombo namirnice, kombinacija šećera i masti, više nisu opcija, ne jedeš slatkiše i tako dalje, i to je to. I ono što je bitno kod keto dijete, treba reći ljudima, treba da kontrolišeš da li si u ketozi, da vidiš kako možeš da održavaš ketozu. Dakle, neko čak i može da unese malo šećera da bude u ketozi, ali ono što je jako opasno, biti malo ispod crte. Dakle, ne biti u ketozi, a biti na baš malo šećera, jer onda ipak tvoje telo očekuje šećere, želi šećere, nije u fazonu da proizvodi ketone, to može da bude opasno. I naravno, druga stvar, da jednostavno ono se ne zaludimo i napravimo sebi neke poremeće u ishrani, da delimo hrane na dobre i loše i ovako i onako, nego jednostavno ono imaš svoje ciljeve, imaš sredstva i onda guraš u tom pravcu. Da ne diskriminišemo hranu, to jest. Ja sam tako objasnio ljudima kad me pitaju šta je keto. Kažem, keto ti je kad uđeš u prodavnicu, u supermarket uđeš i ideš samo levo i desno, znači povrće delikatesi i zaboravi sve u sredini. Da. Sve u sredini zaboravi. Pavlaka, puno šećera, znaš, kukuruz, pun šećera, znaš, šargarepa, šećer. Znaš, to mi nače kad tražim ono, ne znam, meso s povrćem. Znaš, ja poručam meso s povrćem, on donesu mi krompir, kukuruz i šargarepu. I soja sos. I soja sos, brate, šta je pa rekao, evo te mogo si i kašiku šećera pored da mi staviš. Pa dobro, ali to je opet low carb. Suština tog tvog obroka, ovog što smo ga rekli, je okej. Znaš, ne moraš uvek možda taj soja sos, ali svi ti prirodni šećeri, prvo nema ih tako mnogo količinski. Evo, šargarepa ti je dobar primjer za to. Znaš, ne moraš baš mnogo se najedeš šargarepe da bi uneo veliku količinu šećera. Da. I ajde, svi ti dresinzi, začini, ono, ok, imati ponekad, ali razumeti ih i naći ono, neku zdravu verziju. I sad, ajde da objasnimo ljudima, dakle, kada govorimo baš o keto dijeti, dakle, kako funkcioniše zapravo keto dijeta, na koji način se proizvodi ta energija i šta su ketoni, kao šta su ta organska, kisela organska jedinjenja, jel te? Znaš, kao... To su detalji u koje mislim da nije neophodno zalaziti iz ove perspektive, nego jednostavno probati na sebi. Generalno, ono što ljudi treba da znaju je da na dva načina mogu da proizvedu energiju. Jedno je od tih ugljenih hidrata, drugo je od tih masti od kojih se prave ketoni i da jednostavno njih proizvodi jetra. Dakle, onaj naš savršeni filter, jednostavno kao ono kada menjaš sa goriva na plin, recimo. To je ono, u ovom slučaju smo prebacili na plin i to je taj neki put koji naš organizam želi i to je ono što naše telo treba da zna. Ovo je ono, nauka, medicina, sve ostalo i to je ono što
po meni ne treba ići toliko daleko. Da, sad ja sam imao problema, na primjer, sa keto dijetom. Ne problema, nego dugo sam je držao. Sad, znaš, ima ljudi koji ima prijaj, koji dobro funkcionišu, znaš, ali treba opet biti pametan o tome. Jer meni je, ne znam, ono, opao mi je, ne znam, slobodni testosteron u krvi. Sad, znaš, ono, kada si dugo baš na keto, pa da. Kad kreneš sa tim keto postovima, pa po 2-3 dana ne jedeš da. Ništa, znaš, samo piješ vodu, ono, jabukovo sirće i šta ti ima logike. Znaš da, to, i i sada nemaš više, nemaš te insulinske reakcije, ono, nemaš highs, ali nemaš ni lows, znaš, dobijaš te neki, ono, asketski moment, ono, u životu, gde nema više temperamentnosti, impulsivnosti, nemaš više ti snage za to, da. Nego, ono, biraš svoje bitke u toku dana, da. ali si skroz ravan, i onda s jedne strane super za donošenje od raznih odluka, poslovnih, ovakvih, onakvih, da. Stabilan si, smiren si, nisi gladan, nisi nervozan, dobro spavaš, to je sve okej, ali s druge strane, libido ti padne prilično, mislim, kako kome? Pa to kažem, zavisi kako kome. Znaš, možda ovo, da, možda da. I kad je predugo. Meni su neki ljudi... Ja sam 11 mjeseci to držao, 12 mjeseci, da, konstantno. Da, znači ja nisam da. Godinu dana nisam pojao ni jabuku, ono, ništa, razumeš? Znači da, uopšte, divan, nula, čovječ. Nula, ništa. Zaboravio da. Sam ukus voća, razumeš? Da, kapiram. Znači, kapira. Nisam ništa sem vode i bulletproof kafe, nisam ništa drugo pio. I jabukovog sirćeta, to je sve što sam pio. Znači. Pazi, mi važimo za podneblje kome generalno odgovaraju ugljeni hidrati. Da, da, da. Takva je neka naša ono prošlost. Takav nam je neki put evolucije, tako da ono, ja mislim da ljudi koji nisu prekomerno teški, koji razumeju stvari, treba da imaju regularno ono, pirinač krompir, slatki krompir u ishrani i mislim da većina na našim prostorima može da se osjeća dobro. E sad, tu postoji isto ta priča o podneblju, odnosno ono genetskoj predispoziciji da. Sa podneblja na kojem da, si da jedeš da. Hranu sa tog podneblja. Naravno. Znači sad je tu moja malo ono genetska mešavina, pošto da, ja pola nisam sa ovog podneblja, jel da, te? Da, da, jasno. Znači, i onda se dešavaju te stvari. Između ostalog, mislim da je ljudima važno da razumeju da se voda vezuje za šećere, da. Ono za šećeri da. Vezuju vodu i da otprilike koliko? 1 gram šećera vezuje oko 2,5 grama vode. Tako nešto mislim da je otprilike. Ono, pojede 100 rekao. Grama čokolade, da. 250 grama vode. Izbjegavam takve podatke. Da, da, da. Znaš, ono, to je ono, tako se ljudima triggeruje ono, da pričaju o tome, da se prave pametni. Ne, da, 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 da. A, da, tako je neki odnos. Tako je neki odnos. E sada, ko treba da koristi keto dijetu? Ko treba da koristi keto, a ko ne? Pa najbolje za sve ljude je da istražuju i probavaju ono šta njima odgovara. Znaš, svi se mi razlikujemo i svi smo mi toliko slični, recimo 97% smo isti, ali onih 3% je ono, mnogo varijacija u svemu tome što mi radimo. Znaš, kad pogledaš, svi ljudi generalno rade iste stvari kroz ceo život, ali onda tih 3% su nama opet je to mnogo činilaca i mislim da u stvari ljudi treba načine ishrane i namirnice da provuku negde kroz jedan deo života i da provale da li im to odgovara ili ne. Meni se, na primjer, keto dijeta pokazala jako dobrom kod mnogih ljudi koji treba da smršaju. Da. Čak i kod žena. Ali, na primjer, u većem procentu kod žena se pokazala i malo opasno, malo im se poremete hormoni, malo ima veze sa, ne znam, ciklusom, sa kožom, sa ovim, sa onim. I to je dokaz da ili je to ne bio neki period čišćenja ili da im ne odgovara. Da. Ali u suštini, znaš, ja onda samo odreagujem kao da, okej, ajmo sada da variramo ugljenim hidratima, da ne radimo keto, nego da recimo danima kada treniraš imaš ovoliko ugljenih hidrata, znači malo više, da imamo jedan totalno dan u toku nedelje nizak kalorijama i nizak ugljenim hidratima, da imamo jedan dan kad ćemo se igrati zdravih poslastica, pa kao naš ono, da to bude neki visok dan, tad ćemo jako trenirati i onda to postane to i najčešće je radilo ili jedno ili drugo, znaš, ne. Najčešće se ljudi snađu u tome, tako da ono, to je prva stvar pod brojem jedan. Druga stvar, imaš one ljude koje naduvaju ugljeni hidrati, koji ono, najedu se ugljeni hidrata, nekih ovsenih pahuljica, pirinča i ono, stomak ovoliki. To su verovatno ljudi kojima to toliko ne prija i onda ili treba da nađu šta im prija ili treba da probaju keto dijetu. Ima ljudi koji ono, više godina održavaju keto dijetu uz dobar unos
ono, mikronutrijenata, svih da. Koji su potrebni. I ljudi koji imaju insulinsku rezistenciju. I koji, da, naravno, u svakom slučaju. To i ljudi koji imaju problema sa epilepsijom, između ostalog, također to se pokazalo kao vrlo dobra dijeta za njih. E sada, vrlo slična njoj, često se brkaju, je Atkins. Pa on je u suštini ćale cele te priče, ali on, po meni, to se sve zasniva na nekom, ono, kalorijskom deficitu koji ti imaš zahvaljujući tome što ne jedeš. A dobro, šta su osnovni principi Atkinsa? Šta je Atkinsova dijeta? U suštini to, low carb. Da. High fat, low carb, znači veća količina masti i veća količina energije iz masti, dobri izbori mesa, lisnato povrće i u suštini to je to. To je neka preteča, dakle, svih ovih dijeta posle koje će doći i paleo i sve ostalo što smo uzeli. Hrono dijeta, doduše, nema veze s tim, ajde, o tome smo isto pričali. Da. Ovo je konkretno ono kalorijski deficit zahvaljujući tom nedostatku ugljenih hidrata. E sad, šta je, zašto, recimo, često ljudi koji su na Atkinsu, kada vade krv, ono, posle nekog vremena na Atkinsu, ispostavi se da imaju kao visoke trigliceride u organizmu. Velika količina masti i to je taj ono liberalni deo tih dijeta gde kao ovo nemoj, ovo možeš koliko hoćeš i onda verovatno neko drugačije vari i procesira te masti i samim tim mu, eto, trigliceridi dođu do izražaja. Znaš, ono, to je negde normalno. Svi se malo razlikujemo. Znaš, kao što kod mene neće, kod nekog kao što je tvoj telesni tip će to više doći do izražaja. No. Više će prosto masti da bude i u samom telu i u krvotoku. E sad, zašto su trigliceridi važni? Trigliceridi, pa ono, zato što je to kao osnovna jedinica storage-a masti, mislim, u svakom slučaju. Trigliceridi, ajde, ne toliko. Mi više treba da gledamo dobre i loše masti u krvi. Ako gledamo onu analizu, onaj papir analize krvi, treba da gledamo HDL ili ti dobar holesterol u odnosu na loš holesterol LDL. Recimo, da. Neki odnos 3:1 je optimalan, u stvari odličan, 3:1 je odličan, pardon, ne optimalan, i većina nema optimalan. I s druge strane, 5:1 HDL u odnosu na ukupne trigliceride, ukupne masti. Da. I to je ono što mi treba da gledamo sada. Znači, da jedemo dosta dobrih masti, da taj zbir masti, ajde da kažem, u svom organizmu napravimo prilično protočnim, zdravim i da imamo sve vrste masti. Da. Tu ćemo sada se dotaknemo omega-3, to je super. Da. I to je neka, ajde kažemo, zdrava krvna slika što se tiče masti, zdrava cirkulacija, zdrava proizvodnja hormona i tako dalje. I onda samo da se dotaknemo omega-3 masti, takođe nezasićene masti, koje u suštini možemo da dobijemo iz duboko morske ribe ili algi. Ako će mi neko reći da ih dobijamo iz avokada i lanenih semenki, tačno, omega-3 masti, ali suštinski EPA i DHA, to su nam omega-3 masti koje ne možemo da dobijemo, a jako su nam važne za nervni sistem, za topljenje masti, za moždane funkcije, za imunitet i za sve ostalo. Dakle, balans svih masti nam je potreban, HDL, holesterol ćemo konkretno podići na taj način. I evo, prvi suplement, u stvari, koga sam se dotakao sada, omega-3 suplement, koji recimo od 1000 mg ima, hajde da kažemo, 600 minimum EPA i DHA, smatra se relativno kvalitetnim, od proverenog proizvođača, da nije bio na suncu, da nije bio na toplom, ono, molim te da nije, znaš, što ne znaš, ono, kad ti stigne bočica, to je to. To, ako ga kupite, držite ga u frižider, onog trenutka kad ga otvorite, kao, znaš, to. Jao, da, video sam sad da si stavio, da, u frižider, ali, ono, kažem ti, ko zna gde je to bilo i šta je radilo, možemo samo da se nadamo i da uzimamo placebo iz toga. Nije loša pojava. Između ostalog, pazi, ako deluje i placebo je lek, bože moj, šta sada, znaš? Tako je, možeš moliti vodu mi znaš? Evo ti tu je bila, aha, a vidi ovde. Pa šta ti kažem? Evo. E, sad kad govorimo o svemu ovome, kao pomenuli su malo te i pomenuli su malo ishrani, pomenuli su malo tim funkcionalnim kondicionim trenizijama, pričali su malo o crossfitu, hajde sada da i kroz ono što ti radiš na svom YouTube kanalu, ako nismo pomenuli, Vuk 1 Vuk, je li tako? Vuk 1 Vuk, da, i na Instagramu i na YouTube. Da.
Pa jedan je kao prvi tim. Da, da, da. I kao ajde još neke druge stvari ono, da, s tim kjecom, a Vuk je, ova dva Vuka su Vuk i Vukašinović, moje ime i prezime. Da, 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 ti si Vuk Vukašinović. Generic. Generic, a. Ovo, dakle, Vuk, jedan Vuk, YouTube kanal, Instagram account, pogledajte šta čovjek radi. Ima tu vrlo zanimljivih stvari o kojima ćemo sada govoriti, malo zato što bih sada se prebacimo na tu filozofiju koja objedinjuje sve te elemente ovaj, o kojima si govorio, mm-hmm, gde govorimo sa tim ono transformativnim odnosima prema životu. Dakle, ljudi koji ulaze u program i onda kao menjaju sve. Znači, nakon čega se zapravo ne samo to što postižu dobre telesne rezultate je samo nus pojava tako je pravih rezultata. To znači koje da je priča sa razumevanjem primjenja. Da, da, da. Da. Kako izgleda ajde da pročnemo od toga šta pomenuli smo više puta, šta pretpostavlja ta tvoja takozvana no bullshit filozofija? Pa upravo to verovanje u proces. Znaš, dosta je tih instant varijanti sada, od programa ishrane do nekih treninga za 20 minuta jednom nedeljno ti napravi neko čudo, a u stvari sve te stvari, ja kažem, planeta Zemlja je jedan spor proces, znaš, mi ne postojimo kao neko vreme koje mi živimo na planeti, bilo ko od nas to ne postoji, i isto tako sve što je planeta Zemlja stvorila na svojoj površini, isto tako je proces i relativno je sporo. Samim tim, taj no bullshit pristup u stvari te navodi na proces i navodi te na to da ti osjetiš benefite svake male stvari koju si uradio za sebe. Ti i ja smo pričali o toliko stvari koje smo probali, koje smo primenili na sebi, koje su nam delovale zanimljivo, i to je u stvari to, znaš, ono, pogotovo u tim nekim prvim koracima mnogo je bitno. Ja se najviše bavim tim ljudima kojima je potrebna pomoć sa početka. Mm-hmm. A, elem, jedna stvar zašto sam krenuo YouTube kanal od početka je baš to, znaš, ono, treba tim ljudima to, treba stvoriti neku publiku koju ćeš kasnije pričati neke napredne stvari koje ćeš unapređivati sa svih strana. I upravo je to ono način koji propovedam, znači korak po korak, razumevanje, umerenost, i kao nema quick fix, nema ispucam se svim živim suplementima i radim sve dobre stvari i ludilo i onda me nema da se javim, znaš, ono, ne odgovara na poziv, znaš, ono, šta je bilo, ono, da. Od četvrtka do nedelje, ono, kao, gadost, mladost. Mislim, naravno, to su super mesta, ono, znamo mi sve, nego, znaš, ono, to je neko više, ono, obeležje za ovu našu generaciju, kao, da. Gadost. Šta je sad, bilo je? Ono, Weekend Warriors je vikend, znaš, da. To kad ljudi kažu, ma samo sam za vikend, kao, ne znam, brate, pa vikend je trećina nedelje, znaš, da pričam. A četvrtak je mali petak, a petak mala subota, brate. Tako je. Znaš, četvrtak je dan pred petak kada počinje subota. A Beograd ti je dan kad je ponedeljak deo vikenda, kad imaš jedno 1000 opcija. A znaš, nikad ne zakazuješ ozbiljne sastanke ponedeljkom zato što se odmaraš od vikenda. Tako je. Znaš, i ne zakazuješ tako nikada ozbiljne sastanke petkom jer si jednom nogom u vikendu. Tako je. Znaš, tako da od petka do ponedeljka se ne radi ništa korisno. Tako to je. To je otprilike filozofija, znaš. Bukvalno. Koji su najčešće, dakle, sa čime se najčešće srećeš kada radiš sa ljudima koji, eto to, kao dolaze kod tebe i u fazonu su, Vuče, pomozi mi, tebra, muka mi od svega, hoću promenim svoj život, ono, šta su ono najčešći problemi sa kojima se susrećeš, najčešće dileme, šta je ono što se najteže slama i sa čime se ljudi najviše bore? Najveći problem kod svih ljudi je konstantnost, ono, na keca pucam, znaš, nisam spreman za ovo pitanje kao da sam se spremao, ali da. To je definitivno to, jer danas ti je toliko informacija dostupno, znaš, ti možeš sad na internetu, a ja mislim da ako na Google ukucaš program zdrave ishrane, znaš, izaći će ti 10 opcija od kojih 7 ima smisla. Da. Stvarno ima, napisao ih je neko ko zna, to je po nekim osnovnim načelima, ili ćeš videti YouTube videe, ovakve i onakve, ali ono što je problem, a pogotovo ako nisi išao korak po korak, jeste ta konstantnost. Da. Znaš, mi jednostavno, naše telo funkcioniše u razno raznim tim nekim, ajde da kažem,
cikličnim stvarima i onda ono, ako ti ne uspevaš u svakodnevne svoje rutine da ubaciš te neke nove stvari, nego preskačeš, pa ja osetio sam se, pa nadoknadiš, pa ovako, pa onako, to je upravo taj problem sa konstantnošću koji imaš i ono, ja verujem bukvalno u to. Samo ono, mali koraci, ali konstantno, polako, sa razumevanjem i, na primjer, konkretno, eto, ta ishrana. Znaš, tu si trenutno, želimo da stignemo ovde za 6 meseci. Verovatno ćemo posle 4 meseca reći da za još 4 meseca želimo da stignemo ovde, ali kao, znaš, to je to. Bićemo sve vreme na putu, ići ćemo mali korak po korak, ali onda ti je lako da budeš konstantan. I upravo to, kada ljudi uspeju da na prvih nekoliko koraka budu konstantni, onda je to ono perspektiva za veće stvari mnogo dobro. Na. E sad, tvoj prvi tim zapravo više nije CrossFit. Tako je, da, došli smo do opet do CrossFita, tako je, da. Pa rekao sam ti u jednom trenutku da je CrossFit američka firma i brand kome u suštini plaćaš $3000 i sad za neke naše leve zemlje, Srbija, Sibirija i tako da, Sibirija, ja sam konkretno dobijao čestitku za katolički Božić od njih i to je to. Da, znaš, i kao ono, jednom godišnje, kao vreme ti je da tišpla, brate, hoćeš odmah ili na rate sa ono 20%, znaš, i onda ja kao neka priča i onda, ne znam, izlume na rate samo, znaš, kao bez kamate, ali suštinski to je velika cifra u odnosu na to koliko može da se zaradi od treniranja ljudi i to bez obzira na uloženi trud, znaš, i to je jedna strana priče, da stvarno od njih ne dobijaš toliko mnogo. Ja sam iskoristio, ajde, taj početni i marketing, da, i talas i sve to, i ja sam se negde dobro usmerio, ali onda mislim da je prirodan put svakog trenera ili sportskog, ajde da kažem, ono, ne eksperta, nego ono, samo entuzijaste od koga ljudi treba da uče, prirodno je da u jednom trenutku napravi neku svoju varijantu stvari u koju on veruje, i upravo to sam ja uradio. Znaš, ono, otklonio sam dosta toga što je opasno, dosta toga što je rizično, dosta toga što ljudi ne mogu tek tako lako da savladaju. Izbrisao sam sve to, napravio taj neki svoj foundations program i to je u stvari moj proizvod. Znaš, to ti je neki izmenjeni CrossFit, a pošto CrossFit nije ništa novo izumeo, dakle, sve te vežbe su ranije postojale, retke je izumeo nove, opet, to je neka moja varijanta treninga, neki izmenjeni CrossFit sa još nekim elementima koji može da se primeni na svakome, svakoga dana kada dođe na svoj prvi trening, prilično bezbedno, prilično postupno i smisleno, znaš, i onda jednostavno svako biva nešto bolje nego što je bio, uz dobar rad trenera, naravno, i dobro oko da sve to izgleda dobro, i dobru filozofiju, dobar community pokreće celu tu priču, dakle, ono, ima dosta ljudi, dosta dobrih ljudi, gotivnih, od kojih možda naučiš i o treningu, i o životu, i o svim ostalim stvarima, i ono, to je još nešto što ljude drži na okupu. Sad, na svom YouTube kanalu ti zapravo, video sam da komuniciraš fazno sa svima u komentarima, što je meni ono potpuno van pameti, znaš, ali dobro, kad prema tvoja filozofija je drugačija i kod tebe dolaze ljudi zapravo i vrlo često po praktične savete i dolaze tu da nauče nešto vrlo konkretno. Ovaj, drugačija je vrsta zajednice prosto koja se formira oko onoga što ti radiš i prosto ljudi koji su u tom svetu sporta i brojnim ljudima, kažem, opet treba, potrebni su saveti, potrebno je konkretno tehničko znanje, kako ovo, kako ono, daj savet za ovo, daj savet za ono. Koje stvari su ti se pokazale u kontekstu sad, to je jedna nova zajednica, ono, online zajednica koja je mnogo šira od onoga sa čime se susrećemo svaki dan na ulici. Ovaj, šta je to za čime ljudi najviše žude, šta je to što im najviše treba, šta je to za što pokazuje najviše interesovanja i o čemu najviše brinu, kao, naš, kako ti se pokazalo to iskustvo na YouTube-u? Razumem, znaš kako, nisam znao šta da očekujem kad sam kretao sa svima. Prvo, ono, briga da će to uopšte neko gledati, znaš, ono, ok, meni Instagram skočio do tih nekih relativno velikih brojki u nekim trenucima, ali ja se nikad nisam pronalazio nešto kao sad Instagram i to, prvo blic, informacija, fotka, drugo ja, kao ja, ono, nisam ja nešto u fazonu, sada ja treba da potenciram kao svoj izgled i to sve, ali Instagram je platforma za to, ali uvijek sam želeo nešto više i smatrao da je moj adut priča. Da. I onda tako kreće ta priča na YouTube-u i sad ja očekujem, ja, kad krenu dušmani, znaš, i sam imaš toliko onih što ono su kući, ne rade ništa i samo su u fazonu da pametuju nešto i sad će oni da pišu, ali recimo da takvih ima 0,3%, ono, da.
a toliko imam dislajkova, na primjer, na, na YouTube-u, a recimo na svaki drugi, treći klip neko odgovori nešto malo uvredljivo ili ovako ili onako, ili se pravi pametan, ja najčešće samo ignorišem to jer sam odlučio da promovišem dobre vrednosti, a sad dolazimo do ovih 99% divnih komentara, divnih reči, podrške, ono, baš dobre priče, pogotovo od mlađe populacije, znaš, nisam to očekivao da su klinci, oni koje sam ti spomenuo pre emisije, ono, toliko svesni, 18, 19, 20 godina, već razmišljaju o sebi, o svom telu, da napreduju, da nauče nešto za svoju buduću karijeru i ovo i ono, iako je to totalno digitalna generacija. Da. Ti i ja koji smo kombinacija analognog i digitalnog, ono, dobro razumemo jedno i drugo, i onda oni koji su samo analogni su u fazonu ovi digitalni, naš, to ne valja ništa, oni su samo ovo. Međutim, svet je postao to i mene je u stvari oduševilo što ima dosta mladih ljudi koji ono zarađuju lovu 17-18 godina uslužno radeći nešto za nekog naših godina, naš, ono, i to je stvarno, stvarno super stvar. I uopšte taj neki širi uticaj od svoje lokalne zajednice mene loži, zato što mislim da to stvarno može da poprimi jedan veliki obim. Kažem ti, ja sam očekivao od mog YouTube kanala da se ovo događa za 2, 3, 4 godine kad ovi što su tako mladi krenu da razmišljaju o svom telu. Ona tvoja 33. godina i to, ja bih rekao 28-9. Kada naučiš da se na kraju života umire, u stvari. Ako ti znaš za instituciju toga, znaš, ono, provoliš da kao imaš jedno telo, znači ako otkineš ovaj prst, nikad više nemaš taj prst. Ako izvadiš zub, nemaš više taj zub, treba si da ga paziš. Ako, ne znam, dobiješ dijabete, sva je prilika da ćeš verovatno imati problema sa nivom šećera u krvi u životu. Da. I ta svest se u stvari diže. Dobra priča što se toga tiče i divna YouTube publika, i zato ja se i trudim da odgovorim svakome, mada to i nije neki problem, znaš, s ovom aplikacijom YouTube Studio. Trudim se da sad vremena posle klipa budem tu, dosta ljudi pita neka, ono, zanimljiva pitanja ili prosto njima korisna, ukoliko je meni to 30 sekundi da im odgovorim, da im na taj način pomognem, usmerim ih, da, ulepšam im dan. Što se mene tiče, eto ti to od mene. To ti od, od izazova koje snimaš i koje probavaš, tih si vidiš, koji su ti bili najteži, znaš, gde, ili postoji nešto, neka fizička stvar koju si probao, pošto si ti dosta veliko, ono, dosta jako fizičko iz kondicije si, i prošao si taj, ono, vojni i ovaj, onaj, kao, znaš, te testove njihove, kao, reci mi, šta ti je bilo neočekivano najteže? Pa, znaš kako, mislim, što se tiče tih videa, napravio sam dva, znači imaš taj Navy SEAL, američka mornarica, i to mi je bio dobar trip, zato što su oni, Navy SEALsi su trenirali kod mene u džimu nekakvih mjeseci i po dana u jednom trenutku, ono, s njima imam, ono, toliko anegdota, nema veze sada. Ako su dobre, podeli ih slobodno. Pa, uglavnom, ono, gotivna su mi ekipa, to su, ono, američki vojnici koji su, ono, brate, vojska, samo to, oni njih voze avionima, helikopterima i sve, i oni su tu negde na svojim misijama, i ono, kakve su oni glave, kako se druže, kako funkcionišu kao celina, kakva hijerarhija i to sve, bili su mi gotivni. I onda kad sam video da postoji ta stvar, to je ekstra zanimljivo da se uradi, da ljudi gledaju i to sve, to mi je bilo super. Kako izgleda taj test zapravo Navy SEALs, to njihova mornarica, tako? Foke, to su njihove foke, to su specijalne jedinice američke. Tako je. Mislim, pošto se ne razumijem ja dobro u vojsku, pa sad šta iz popularne kulture nagađam. Ni ja se ne razumijem. Čale moj je, ono, bivši vojnik, ali ja se stvarno ne razumijem. Znaš, ono, ja ni činove sad ne znam koji je šta. I znaš, ono, veličine, bataljon, kažem, vod, četa, brate, ne znaš. Ja znam da je moj čale major, a da on nije pukovnik, da mu je pukovnik, ono, iznad. Ja, to neko ja znam, i nekad mi kažeš ove niže, trebalo bi da ih prepoznam. Da, ne, ja to, znaš, kao šta se, kako rangira i to sve. Sam, znam kolokvijalno ništa dalje od toga. Ok, ali Navy SEALs bi trebalo da su, jel te, američke specijalne jedinice, to znači da je nekakvi elitni vojnici u suštini. Jesu, stvarno su elitni vojnici, znači fizički kad ih pogledaš i kad im pogledaš lice, znaš, ono, i da su dosta toga prošli i da su za dosta toga spremni, realno. Najrealnije. Onako, narodski rečeno, pomalo ulično, znaš, ono, kad nekog ceniš, znaš, ne bi se zeznuo, eto, recimo da je taj fazon, dobro kad ih vidiš zajedno, naravno, a kad ih vidiš posebno, ono... Takođe. Pa da, evo ti anegdota, na primjer, šta se desilo, oni su provalili da sam ja Nike ambasador, da imam neke veze, ja sam čak strateški partner, ono, sa Nike-om za trening,
I sad oni su bili u fazonu, gde mi da kupimo Nike, šta, jel može ti nešto da nam središ? Ja rekao, pa mogu, znaš, ono, pogledam njih 15, mogu, da. I sledeća scena, ja dogovaram sve, najavljujem ih u radnji tamo. I zovu me iz najkranje, šta si bre ovo uradio, šta se ovo događa? Znači, oni su došli njih 15 sa 2-3 prstena, ono, oko sebe, ono, naših ovih vojnika, policije, sve dolaze u Nike i kažu, nas je Vuk poslao, znaš, ono, tri marice, dva helikoptera i, ne znam, dronovi okolo i sve, nas je Vuk poslao ovde u Nike. Da. Ono, gomila sledeća, vrate, ono, oni to prepričavaju dan danas, ono, ludnica, brate, u ušću i ono. E sad, ovaj, kako izgleda ta njihova obuka? Mislim, ne obuka, taj test. Taj njihov test izgleda, prvo plivaš, ne znam koliko je to jardi, 500 jardi je 460 metara, tako ne, je, da. Ovo je precizna informacija. I ja sam to video, plivaš, pa ću ti reći posle o tom plivanju, onda imaš test sklekova najviše za 2 minuta, onda zgibova najviše za 2 minuta, onda trbušnjaka, onih vojničkih kad ti neko drži noge, da. Isto za 2 minuta, i na kraju 2 milje trčanja, 3200 metara. I u suštini imaš te neke prolazne, imaš te neke ocene koje su referentne za ono, viši rang u svemu tome. To je u svakom slučaju preliminarni njihov test, dakle, ne znači da možeš da budeš foka na osnovu toga, nego da jednostavno nisi prevelika šeprtlja da bi se uopšte u to upustio. Da. Ono što je čudno kod tog plivanja, što ja nekako nisam isfokusirao na početku, je da moraš da plivaš prsno ili side stroke, znači sa strane. Glava mora da ti je van vode, što ja, i tekako ima logike, jel, ako si foka, nešto ćeš da nosiš, nekog ćeš da spašavaš. I onda bilo mi je izazov to, u stvari, da provalim kako se pliva po strani. Pazi, 460 metara, ja sam u stvari plivao 500, jer sam imao u moru tu neku, taj neki marker. To je ono, prilično izazovno, i ja sam bio u fazonu, ide mi bolje na ovu stranu. To ti je ono, nogama uradiš makazice, jednom rukom ideš i onda kao ima, uzmeš loptu, ostaviš loptu. I tako ide, cap, cap, rukama, a nogama makazicanje. U stvari, samo na jednu stranu, cap, da, ovako, da. Radiš. I onda sam u jednom trenutku provalio, da, nema šanse da radim samo na jednu stranu, zauvek ću da budem ovakav. Znaš, ono, moram na obe strane, i onda je malo to bilo onako, samo izazov. U stvari, uspeo sam da završim u tom nekom vremenu za najbolju ocenu. Sklekovi, trbušnjaci, meni su sklekovi malo slabija strana, ono, to mi je uvijek izazov, ali baš i planiram da kad pravim te izazove sebi koje ću da snimam, da uključujem te stvari koje mi ne idu pretjerano dobro. Da. Jer to nije fora da ja demonstriram svoju silu, nego da ljudima bude zanimljivo i da uživaju u procesu, stvari. Da. Ako me vide sada da, recimo, ne mogu da uradim preko 50 sklekova u komadu i u jednom trenutku vide da mogu da napravim 100, to je neki proces koji se njima sviđa i meni, brate, meni isto super. Koliko si uradio za 2 minuta sklekova? Ja ne znam, pogledajte to na klipu. šalim se, pa ja mislim da sam napravio nekakvih tako 40-50, recimo. Na ovom drugom testu sam bio bolji, jer sam radio na tome, ne drastično, ali sad se nešto oštrim, ono, 100 push-ups per day. Znaš, da probam to kao svako jutro da odradim te sklekove, bez obzira šta se radi tog dana, da vidim šta će se desi za 30 dana, ili razmišljam da ono neki smisao ubacim tome, da idem svaki drugi dan, recimo, stotka, da penjem. Nego moram i da nađem cilj, da li mi je cilj da uradim 100 u komadu, ili mi je cilj da budem generalno bolji u tome, i to moram to malo da usaglasim, ali eto, to su takve neke ideje. Koja je najteža stvar koju si radio? Inače, na testovima i kako? Na testovima ili ono, na takmičenjima ili ne znam, gde, jel pamtiš neki trenutak kad si umirao, brat? Da, brate. Ta takmičenja su ti uvek ono 110% sebe. Prvo, zbog atmosfere, znaš, taj testosteron, ono, 50 nagruvanih ortaka, sad ono, taj prostor za zagrevanje 30x30 metara i svi idu kod tigrovi. I ono, ti kad dođeš, ti vidiš neke nagruvane džombaste ortake, kao, čekaj, ja da se takmičim s njim, kao, da. Ovo greška neka, razumeš, ali to ti je elit kategorija. I onda, dobro, vremenom, naš, na osnovu veštine, onih 9 kategorija, ti, ono, isplivaš tu gore, a neko nefunkcionalan džombav ovakav, onakav, potone dole. I evo ti, ono, jedan primer, prva disciplina u tom umagu je bilo to plivanje koje sam spomenuo, 600 metara, ko će pre. Da. Brate,
to je ludnica. Prvo na početku krećeš i to je opšta makljaža, jer svi kreću iz jedne tačke i ciljaju tu bovu tamo. Da. I sad, brate, svi plivaju zajedno i biju se, znaš. I sad ovi koji su trenirali plivanje znaju gde su. Da. More je bilo prilično mutno, zaliv, znaš, ono, ne vidiš dno, ne vidiš ništa, ne znaš gde si, samo znaš da treba da plivaš što brže. Da, da, da. I ono, piči, znaš, kao ja imam nešto kao udah na svaku treću, znaš, i sam to svi želimo, jeli, kad plivamo nešto kontrolisano, međutim, bam, svaka druga, udaraj vod, udaraj, ono, okej, plivam, dobro, plivam, dugačak sam, dugački ekstremitet i sve, i, brate, izlazim iz onog plićaka, prelazim u onu liniju i kao, a, nema ih, dobro je, nema ih mnogo, znaš, ono, bio sam, recimo, šesti na tome od 50 ortaka i kad sam pogledao tih šest, shvatio sam da su većinom plivači, ja ne. Sam košarkaš, nisam taj ortak, ali, ono, ne. Jako sam dobro prošao i to je to, jedna od težih stvari i onda se odmah, na primjer, ušlo na stadion i bila su neka mrtva dizanja sa 120 kila i lezi, ustani, preskoči šipku, što je isto onako prilično intenzivno na kardio i sećam se toga da sam ležao mrtav. Ima neka slika, ja ono mrtav i ruke ovako, ono, T-rex fazom. Da. Znaš, ono, baš mi je to bilo onako, ali je super, stvarno, naterate da pomeriš granicu i onda, recimo, sledeći put kad bi radio 80%, 70% svega toga, što ti isto ranije bilo nezamislivo, isto nadljudski, sad bi ga uradio s priličnom lakoćom i razumevanjem, znaš. Da. E sada, taj mental toughness, ono, znaš, to ojačavanje karaktera i guranje kroz bol s jedne strane i s druge strane kroz dosadu. Mm-hmm. Znaš, to je jedna kategorija sa kojoj mislim da ljudi ne računaju kada počinju da rade stvari da unaprede svoj život. Okej, okay, računaš da će ti biti potreban kontinuitet, računaš da će ti, ako si ozbiljan zaista, računaš da će biti teški trenutak koje ćeš morati da prebrodiš, računaš da u treningu ono kao, aj sad uradim svaku seriju, svako ponavljanje do kraja, da 12 bude 12, da ne bude 8, znaš, to je kao, to je da ne bude 10, da ne bude 11, znaš, jasne, to je jasne. Kao nekako, negde se to pripremiš otprilike i kontinuiranim radom stižeš otprilike dotle, ali ja mislim da je meni i dan danas najveći izazov, bez obzira što evo sad već oko 4-5 godina se trudim da živim što je zdravije moguće, s time da ja nisam potpuno rigidan, dozvoljavam sebi razno razne nagradice, ali isto, te nagrade više nisu svaki dan, nego su ono, znaš, petkom. S razumevanjem, to je tako to. Je, i znaš da je nagradica, i znaš da je to nešto što isto voliš, ali ne tako voliš je. Da budeš to, da. Nego voliš da izletiš na to, je li tako? E da, i onda više nije cheat day, nego cheat obrok, znaš, da. Nije kao ceo dan jedem sranja, znaš, nego jedan obrok. Je, dobro, ali čak nije ni cheat, znaš, to je neki tvoj režim koji ti odgovara i ono, fizički i mentalno si okej sa tim i onda po meni to nije cheat, znaš. Kao što smo rekli, znaš, sada hrana je jako dostupna i industrija hrane je došla jako daleko i sad tako mi jedemo ono, hranu iz Južne Amerike, Afrike i sve ostalo, znaš, svemu tome se dodaje nešto što je nezdravo, manje ili više. Ali mi smo opet taj sunđer koji će i taj filter koji će da eliminiše dosta tog nezdravog i ukoliko mi imamo dobre i svesne izbore i ukoliko mi količinski te nezdrave stvari ne jedemo mnogo ili ne unosimo mnogo na bilo koji drugi način, ja mislim da zapravo tu ne postoji problem i da smo mi ono na dužem roku u stvari na dobrom putu i da napredujemo u stvari na taj način. E sada, i ono što u vezi sa time što sam malo prepočeo i kao sa time se mučim i dan danas, baš ono često imam te krize i baš mi je ono teško i nekad i popustim. Bude mi dosadno, brate. Znaš, bude mi stvarno dosadno. Znaš, dođe dan da treba da radiš, ne znam, da li trening ovakav ili onakav, u kojem su, znaš, sve neke vežbe koje ne voliš, koje gde su ti, znaš, nema nekakve dinamike, koje su statične, koje su dosadne, koje moraju mnogo ponavljanja. Znaš, nisu naročito ni teške serije, niti išta, nego samo, brate, ne radi mi se ovo. Znaš, zašto to pitam? Zato što ima jako puno paralela sa drugim stvarima svakodnevnim u životu. Znaš, recimo, ja volim da snimam ove podcaste i da ih radim, znaš, ali kao, ovo je samo jedan deo koji ljudi vide, odnosno čuju. Tako. Znaš, ono zahteva sad prateći sjase drugih stvari kojima moraš da se baviš, ono, od knjigovođe i faktura do ne znam čega, koje su, ono, pucam sebi u glavu, razumeš, znači, sve bi dao samo to da ne moram da radim. Dođe mi da prespavam dan kad mi se nagomilaju te obaveze koje sam odlagao zauvek.
I kad treba da ih uradim, ja bih legao da spavam. Znaš, e to. I slična stvar se dešava i na treningu. Znaš, i negde meni trening pomaže da se vežbam, da budem disciplinovan i kada su te neke dosadne stvari u pitanju. Kako guraš, brate, kroz ono, takve ono, sive dane, kroz tu dosadu, kroz... Kako pomažeš ljudima da prebrode to? Kao, da li imaš neki savjet u vezi sa time? Pa, znaš kako, što se životnih stvari tiče, ja gledam na to menadžerski, znaš, ne. Ono, i gledam da što više dobrih ljudi uključim u ne. Posao i da na neki način sebi ostavim suštinu posla da bi ona bila što bolja. Da se neko drugi bavi tim stvarima. Bravo. Ali pazi, na jedan dobar način, zato što generalno ljudi, ja za oko sebe biram dobre ljude da. I najčešće ljude koji do tog trenutka ne rade neke sjajne poslove za sebe i onda možda će raditi neki dosadan deo posla, ali to će im biti nadoknađeno na drugi način ne. I, znaš, ono, trudit ću se i da im pomognem na sve načine i tako dalje i onda jednostavno, ako on radi samo to, a ne mora da bude frontman cele priče, ne mora to sve da nosi na svojim leđima, nego jednostavno te samo zamenio kao računovođa ili kao neko ko održava celu priču. Mislim, ajde, ja sad ono, u jednom trenutku kad budeš imao svoj studio, razumeš, ne. Ono koji, ne znam, iznajmljuješ za 10 soma mesečno, taj čovek će verovatno postojati ko će ono, da se trudi da to izgleda što lepše, da uvek bude održavano i to. I to je negde moja deviza, znaš, postoji jedan nivo love koji ti je dovoljan da preživiš i da budeš, ajde da kažemo, u zoni komfora, i postoji nešto što je preko toga, što bi možda u početku, da bi se poslovno razvijao, možda je bolje da to što je preko te linije upotrebiš, da odma imaš dobre ljude oko sebe, i dobre ljude, i dobre saradnike, i sve ostalo. Što se tiče same te motivacije na treningu i prevazilaženje svih tih repetitivnih radnji, ja zato potenciram grupni trening. Aha. Zato što grupa te jednostavno natera da izguraš to. Evo, treba da uradiš 100 burpija, 100 puta lezi, ustani, skoči. Znaš, kad pogledaš sada to tupljenje u mestu, to je onako, kako ti kažem. Ali prva stvar, ako imaš oko sebe, vrate, dve lepe devojke, da. Sva je prilika da ćeš imati onu jednu ozbiljnu facu koja studiozno prilazi tome i neuništiv je u tome. Poker face, razumeš? Nezavisno, naš, ono, da li ti tu kao stvarno imaš nešto kao atrakciju neko ili ne, razumeš, to je nešto u nama. To je prva stvar. Druga stvar, kada treba da uradiš 100 za takmičenje, vežbaš da uradiš 500, brate. Da. I onda, meni, na primer, sada da kažeš ovde da treba da uradim 100 komada, nikakav problem. Oko 400 sekundi će biti da me ne boli mnogo. Znači, naučio sam sebe koliko mi treba. 4 sekunde za jedan mi treba ono da mogu ovde u farmerkama, znaš, to da uradim, malo da se oznojim, da me ne boli mnogo, a bilo je kad sam radio po 500, tako da ono, tačno znam da na 500, 600 ono, kreću da pucaju kolena i tako da, znaš? Da. Znači... I imaš sve to. Jedno je, znači, drill i navika, drugo je ono ekipa i okruženje koje može da ti pomogne. I opet, jedna stvar je tvoj karakter i tvoja mentalna snaga, ono, da ti, znaš, ne odustaješ lako. Mislim da je to jako važno za svakoga, pogotovo što su ljudi generalno sve više u zoni komfora. Jako mi mislimo, ono, načelno imamo taj instinkt da svet ide u lošem pravcu, da je sve više siromašnih, da je sve više bolesnih, u stvari ti to najbolje znaš, ti si novinar, takve vesti se prodaju. Da. A, na primer, vest, smanjen je procenat onih koji gladuju u Africi sa 20% na 19%, izvini, ko će to da čita, ono, kome ćeš da prodaš tu vest? Da, da, da. Ali generalno kad pogledaš čovečanstvo u poslednjih par decenija, znaš, ono, sve više se živi u zoni komfora, sve više ljudi ima osnovno obrazovanje, sve manje dece umire od nekih ono dečijih bolesti u prvi godinu dana života, sve više ljudi ima zdravstvenu zaštitu, sve više žena se školuje, recimo, u nerazvijenijim predelima i mislim da je to, ono, put u kome se ide generalno. Da, da, to je, tu se dolazimo na literaturu koja ti je po gajbi, znaš to, od onog, kako se zove, Simona, Petersona, Ferisa,
Pinkera i to, znaš, to su te... Sad posljednja knjiga, baš ono sam se ono na neki način usmerio ka njoj, sada zove se Factfulness. Aha. I to je neki ono šveđanin doktor koji bukvalno priča o našim tendencijama da imamo negativni instinkt, da gledamo poluprazni deo čaše, da naš ono se stalno delimo, iako je naša perspektiva tih podela i svega ostalog totalno besmislena i život nam je mnogo bolji ukoliko imamo neki pravi pojam o svemu tome i kao nije čaša poluprazna, polupuna je, vidi kako je dobar ovaj deo, koji je pun, evo. Ovaj pun je dobar, da. Da, da, prodaš sebi taj puni deo, ovaj poluprazneni ne vidiš, brate. Ono, da, vidi se kod tebe ono, ta ono, doza ogromnog entuzijazma s kojim dolaziš, ti si jedno ti kajmo, te, možeš ti to, znaš. Ja sam uvek nalazio to malo, nisam znao šta da mislim o takvom stavu. Znaš, s jedne strane me, znaš, iritira me, znaš, ono, nervira me, vidi ga ovaj pozitivac, brate, razumeš, ono... Ovo je ljubomor. bezrazložni optimizam, a s druge strane, kad mi je frka, to su prvi ljudi koji su mi potrebni, razumeš? Naravno. Znaš, ko će dođe, kaže, ajde, brate, može, znaš, ima tih dana, jao, sad ne bi ustao da odem na trening, ali kad bih imao jednog takvog ortaka koji bi zove, evo ćemo, brate, na trčanje, znaš, otišao bi, evo te, da, na trčanje. Da. Sad, kao, ti u svom okruženju praviš namerno kao te, ono, ekipne treninge, da bude malo ono kombinacija muškarci i žene, da ne bude samo ono tegla krastava. Šta se slučaju, pa da. No, da, znaš, nekada je to dobro, kada dođeš ovo gde borenje, kada dođe taj testosteron, u crveno, kad udara u klip, brate, da. Znaš kako se rade treninzi. Brate, naravno da znam, ono, ja sam proveo život tu na terenima i slačionicama samo sa muškarcima. U svakoj četvrtoj ekipi imaš doktorku, nemaš doktora. To je ono, brate, te odmah razumeš, ono, ali suština je u stvari da svako može, mislim, što se tiče mog treninga, da svako je li može da izgura tu neku priču i da su muškarci i žene napravljeni. Da. I ako neki kažu da su sa različitih planeta, što je moguće, znaš, ono, opet, muškarci i žene su napravljeni da funkcionišu zajedno i ne mogu jedni bez drugih. Da, da. I to je tako, znaš, u svakom slučaju. I takva ti je demografija, ono, u džimu, brad. Pa da, baš se trudim da bude. U jednom trenutku kad je krenulo, bilo kao crossfit, samo mrge dolaze, znaš, to. Ali onda vremenom sam to provalio i krenuo da pravi marketing samo za žene. Da im objasnim da trening sa tegovima nije loš za žene, da crossfit je dobar za žene, da kod mene mogu da dođu žene i da će se osjećati dobro, kao i svi ostali koji, eto, ne upadaju tu neku najopštiju populaciju, eto, recimo, znaš, da kažemo da se niko neće osjetiti ugroženim ili loš. Da, to je da. I za kraj sada, da te malo ispromovišemo, otvarate sada još jedan prostor. Da, odnosno, hvala ti na tome. Da, ti i kum. Da, ja i kum, Čile. A čekaj, Čileta ljudi znaju, brate, Čiču iz filma, kako se zvao baš taj film? Film se zove Jedan na jedan. Jedan na jedan, tako da, je. Da, i on glumi košarkaša, on u stvari nije glumac, on je samo igrom slučaja, našli su ga na nekom basket turniru i dali su mu ulogu u filmu. I mogu ti reći, znaš, postoje te epizodne uloge, okej, on je kasnije glumio u seriji Košarkaši, imao je neki ono strani film gde je imao neku sporednu ulogu, ali u suštini na osnovu jednog filma, to je već decenija i po prilično velike popularnosti. Stvarno, da. Njega prepoznaju i klinci, i odrasli, i ovi, i oni, to je ono ozbiljan boost za njega. I evo, veliki pozdrav za Zokija našeg. Čiču, brate, Čila je pozdrav. Čila je, znači sad vas dvojica zapravo u sportskom centru Vračar tamo otvarate. On je jedini čovek koga bih pustio da bude partner u prvom timu, naš, ono, jer to je nekako moje, ono, deo mene, ali ono, on je jedan dan me pozvao sa idejom kao, brate, imamo ovaj prostor, sad možemo i pored teretane pro džima da imamo i ovo tvoje. Ajde, kao, pošto posljednjih 5 godina ne provodimo ni toliko vremena zajedno, ono, kako su životi krenuli, tako, sad je to prilika i da se spojimo i da guramo priču zajedno i to sve, tako da, ono, još je i prostor super, tako da, eto, od sledeće nedelje ću ja konkretno biti trener na toj lokaciji, uglavnom na Vračaru i naravno nekoliko momaka mojih ovde sa Dorćola. I pokušavam da napravim nešto drugačije, jeli, imam ovde na Dorćolu, ja kažem, to je industrijski dizajn, industrijala,
tranzit i tako dalje, a ovamo pokušavam da napravim neki ono minimal dizajn, da sve bude sređeno, da bude malo više fancy, na kraju krajeva da bude i prilagođeno delu grada, kao što je Vračar. Da. Tako da, eto, to je ono, to je neki projekat koji je sada na meniju i nekako gledam da sad sa krajem ove nedelje završim dosta tih nekih velikih stvari, barem da ono, jedno poglavlje završim da bi mogao sad svojih 100% sledećih par meseci da dam u svemu ovome, znaš. Super, brate, hvala ti puno na vremenu. Hvala, hvala tebi, prijela mi ova priča. na razgovoru, dakle, Vuk, jedan Vuk, kanal na YouTube-u, Instagram account, stavit ću linkove u opisu videa i naravno na našim audio platformama, a nas možete podržati mesečnim pretplatama preko Patreona, jednokratnim uplatama preko PayPala. I ne zaboravite naravno na akciju koju Red Bull organizuje sa Ivanom Španović, dakle treniraj sa Ivanom, snimite sebe kako skačete u dalj, tagujte Ivanu i Red Bull Republike Srbije LLT na Instagramu, najboljih 10 momaka i devojaka će biti izabrani, trenirat će sa Ivanom i 2021. godine idete sa njome na evropsko prvenstvo. Bam, to je to, hvala puno, dobra nagrada. Hvala ti puno još jednom, došli do kraja, vidimo se, ćao brate.